Pozdrav svima i evo nas u još jednoj emisiji podcasta Jao Mile. Kao i do sada, uvijek zahvalimo se pre svega Admiral Betu, Matijašić Vinogradima, naravno veliku zahvalnost i PayPal donatorima. Kao što sam vas molio evo godinu dana, molit ću vas opet, zapratite tamo Instagram stranicu, zapratite YouTube kanal, ima nas na ovim mrežama od TikToka, Twittera, Facebooka, ali naravno ako ne želite da gledate naše ove zanimljive glave, možete i da nas slušate na audio platformama, maltene na svim smo platformama, tako da izvolite, potražite nas, ima nas svugde, zapratite, slušajte, imate nešto pametno da čujete, da ne kažem možete da se edukujete. Danas sa nama je ovako, kako bi to, da samo da lepo to, nadam se da se neću saplesti. Danas je sa nama Srđan Jovanović, Karageologulu. Karageorgiju. Karageorgiju, eto ga, bravo. Srđan je dobro došao u Jao Mile podcast. Hvala na izdvojenom vremenu. U Beogradu si sad trenutno, iskoristiš neku malu pauzu. Šta je u pitanju, što bi se reklo, u Iranu? Da. Hvala ti na pozivu i na lepom predstavljanju. Da, pauza je u Iranu. Njihova nova godina, 21. marta su dočekali sada 1402. Novu godinu, tako da je inače pauza u prvenstvu između regularnog dela sezone i play-offa i dali smo ekipi 5 dana pauze da iskoriste da budu sa porodicama za vreme nove godine, a eto ja sam onda iskoristio tu šansu da dođem i da obiđem Beograd i svoje i eto, ubrzo se vraćam tamo da nastavimo sa play-offom. Krećemo sa play-offom, nastavljamo sa prvenstvom, krećemo sa četvrtfinalom. Izborili smo 8 najboljih ekipa, znači ušli smo, to je bio primarni cilj ove sezone moje ekipe, tako da sada, što bi se reklo, malo rasterećenije idemo da probamo da napravimo iznenađenje. Neće nam biti ni malo lako jer idemo u četvrtfinalu na šampiona Irana posljednje dve godine, ekipa Gorgana, koja je ubedljivo... Pretpostavljam tamo onaj Hadadi je verovatno u toj ekipi. Hadadi nije, on godinama igra u Kini i ove godine je pokidao Ahilovu tetivu, tako da već je u godinama i mislim da je pitanje da li će se više i vraćati tom, da kažem, vrhunskom nivou košarke. On obično kad završi sa Kinom, dođe na mesec dana, vrati se u Iran, odigra samo play-off, uzme titulu i ko više plati, tako da on svake godine manje više osvaja titulu tamo i koga uzme taj u velikoj prednosti. Pošto... Da, ogroman je. Ko ne zna, ogroman je čovjek u pitanju i pri tome zna košarku. Najpoznatiji, najbolji njihov košarkaš svih vremena koji je jedini imao priliku da igra u NBA ligi i tako da definitivno da, on je najveća tamo zvezda ove iranske košarke i dalje. Ako sam ja dobro upućen, da bi nastupao u Kini, oni imaju nekog pravo posle 12. mesta, ali tako mogu da uzmu i nekog iz Azije. Tako ja mislim je. I on koristi godinama to pravilo, tako da je uvek u tim ekipama koje su posle tog nekog mesta, gde može, on je faktički treći stranac u toj ekipi. Tako je, on je taj što je nekada bilo pravilo Bosmana recimo u Evropi, oni to imaju u Kini, onda on svake godine tamo je taj treći stranac u tim nekim ekipama koje su niže kotirane i mislim to je jako dobro plaćeno, on je jedan od retkih Iranaca koji po kvalitetu i može da dobije posao tamo. Bilo je još jedno dvojica, trojica koji su, ali nisu se duže zadržavali, on je već godinama tamo. Pa mislim i tamo je dobra ajde kažemo strategija, biznis strategija, odeš tamo, odigraš, kad se god, on je isto Kina to brzo završava, vratiš se u svoju zemlju, isto uzmeš titulu godinama, što ti kažeš, on je godinama šampion zemlje. Pa eto, on koristi to na najbolji mogući način, opet košarka se i menja, život se menja, sve se u posljednjih nekoliko godina drastično, ta iranska liga je recimo, ja imao sam priliku da budem tamo i pre 15 godina, još dok sam kao igrač završavao karijeru, pa sam onda pre nekih 7-8 godina prvi put kao pomoćni trener otišao tamo, radio jednu sezonu, sad već 4 godine u kontinuitetu kao prvi trener moje ekipe.
Tako da mogu onako i hronološki da, da uporedim kako su se stvari menjale i nekad je stvarno ta liga bila prejaka, dovodili su se za, pogotovo za play-off u Superligu i Evroligaški igrači i NBA igrači i te njihove najpoznatije ekipe kao što su, ne znam, Mahram, Gorgan, Naft Abadan, Zobahan, one stvarno, znači na kraju sezone se pojačaju nenormalno i to bude zaista onako kvalitetna liga. Međutim, evo, posljednjih nekoliko godina se to dosta onako, ne mogu da kažem srozalo, nije lep izraz, ali osiromašilo, što bi se reklo. Nema tih velikih ugovora kao što je bilo ranije, da li zbog ekonomske krize, da li jednostavno što neće da ulažu toliko više u, u košarku. I nekako sve se svodi ko ima bolje domaće igrače, odnosno veći broj reprezentativaca u ekipi, da taj pretenduje na osvajanje prvenstva. Bro, da. Reci mi sad, nema uopšte stranaca ili ima neki broj stranaca, ali ne kvalitetnih kao što je bilo pre, jel to, jel sam to dobro razumeo? Tako je, znači može svaka ekipa superligaška da ima po dva stranca po pravilu. I naravno mogu da budu u isto vreme na terenu. Nekad je ranije bilo da može mogu dvojica ali jedan na terenu, a sad su dozvolili, znači već godinama unazad, da mogu obojica da igraju. Međutim, zbog ovih svih nekih, da kažem, razloga koje sam naveo i zbog manjih ulaganja i zbog neke ekonomske, da kažem, krize, ne dovode se više tako ta zvučna imena i igrači koji su nekada dolazili. Liga je još uvek dobra i jaka je, ali kažem, akcenat je na tim njihovim najboljim reprezentativcima. Jasne. Koji ako ekipa ima recimo 4 ili 5 njih i na to doda još dva stranca, to je već jako dobra ekipa. Da, sigurna titula. Tako je. Mi smo jedna mlada ekipa koja postoji tek 5 godina u, pričamo o Superligi, znači o najjačoj njihovoj ligi, pre toga su bile neke niže lige. Od tih 5 godina, ja sam 4 godine kao prvi trener, ekipa se nalazi u Mašadu. Mašad je... To je dole negde granica Iraka, tako? Ne, Mašad je bliže Afganistanu, gore severno. To je grad od 6 miliona ljudi, znači kao dva wow. Beograda. Drugi najveći grad posle Teherana. Lep grad, onako veliki bulevari, puno zelenila, okruženje sa... planinskim onako vencem jednim kojih ima, znači u svakom trenutku imamo tamo, da kažem, i razna godišnja doba, malo se ode iz grada, to je već sneg. Velika je zemlja, inače, eto, to što pominješ, granica sa Irakom, recimo mi kad krenemo avionom, naše distance su svaki put po 1000 i po kilometara, čak i 2000. Wow. Dešavalo se da u mom gradu pada sneg da je recimo oko 0 stepeni, a odemo blizu Golfskog zaliva ili u Golfski zaliv dole i tamo je, znaš kako, već cele godine da. Toplo, kupanje 25 stepeni. Tako da jako interesantna zemlja, mislim, lepo i videti i doživeti i upoznati. Eto, imao sam tu sreću i da profesionalno mogu tamo da radim i da se na neki način razvijam kao trener, pošto mi je, evo, to već 11 godina moj poziv od kad sam prestao da igram. I najveći deo tih trenerskih godina sam, eto, upravo proveo u Iranu. Bravo. Reci mi ovako, pošto ja sam proveo neko vreme tamo, nažalost nije to bilo kako treba, ali iz priče znam da su, ti kažeš putujete avionom, a koliko je busom, stišli negde na neka putovanja, pošto znam da smo i pričali busom da se to vozi, ono, bož tačno je sati do nekog, zaboravio sam tačno koji je grad u pitanju, ali otprilike od Teherana kad se vozi, ne znam nija gde, tamo prema Pakistanu ili u kom pravcu, da je to baš nešto mnogo sad. Pa dešavalo se, ne mogu da kažem da nije, znači išli smo i mi autobusom, ne s ovom ekipom koju sam sada, ali ranije godina kad se desi da nema tih avionskih konekcija ili da jednostavno nema leta tog dana ili da moraš da čekaš dan, dva kasnije, onda krenemo autobusom i to su duga putovanja, dugačka, znači to je bez 10 do 15 sati puta, ali to nije autoput pa ti legneš i nego to je malo onako truckanje, ima dosta krivina, stani, kreni,
Ali dobro, to je sve tako kako je, ogromna je zemlja i svaka njima čast, jednostavno oni se izuzetno dobro i snalaze i organizuju tu ligu i na kraju krajeva iranska košarka je u azijskom svetu priznata, oni svake godine izbore, odnosno svako veliko prvenstvo, ako pričamo o svetskom prvenstvu, olimpijadama i tako dalje, oni su tu, oni uz najveće azijske sile kao što su, ne znam, Kina, Japan, Liban i evo oni su u grupi inače sada i sa Australijom i Novim Zelandom u tim prekvalifikacijama, odnosno kvalifikacijama za velika takmičenja, ali evo i ove godine su oni znači uspešno se plasirali na svetsko prvenstvo i učestvovati. Ja mislim da su oni maltene stalni učesnici tih lupom svetskih prvenstva, ne znam da li olimpijadu da li su išli, ali ono kako se ja sećam, oni su konstantno na tim velikim takmičenjima. Na tri olimpijade su išli, ovu poslednju su bili, znači kad mi nismo, oni su učestvovali i evo poslednje svetsko prvenstvo takođe, znači ovo sad sledeće isto, tako da prisutni su. Ne može da se kaže da im je košarka loša, iako naravno kao u mnogim zemljama fudbal je neprikosnoven, oni su jako poznati isto i po borilačkim sportovima, odbojka je jako dobra i praćena i dobro plaćena, ali eto i košarka se na neki način igra kvalitetno. Pošto sam ja dole kad sam bio u tom arapskom svetu, znam da su za Irance pričali kao Persija, pa oni su veliki i ogromni i onda su kao to im je jedina, ajde kao ne jedina, nego su prednosti zbog toga što su daleko snažniji i jači i veći od svih ovih ostalih Arapa koji su u tom njihovom okruženju. Da. Tako je, da. Pa zemlja ima 80 miliona ljudi, tako da oni imaju, da kažem... Imaju dakle da proberu. Pa jeste, imaju izbor i a mislim da je razlika tih, kako ti kažeš, persijanaca i arapskih naroda u tome što ipak su ovi moji Iranci malo vredniji, a mislim da su arapski narodi malo onako i zbog te same klime i toplote i vremenskih uslova nekako manje treniraju. Ovi Iranci, znači moji, zaista vole treniraju i kad nemamo obavezne treninge, oni dolaze na opcione treninge, vole teretanu, rade fizički, jesu jako dobro spremni. Nisu više tako visoki kao što recimo eto i sama činjenica da Hamed Hadadi još uvek je njihov glavni centar, oni u celoj toj njihovoj ligi možda imaju jedno dve petice kvalitetne koje bi moglo da se kaže da će biti eventualno naslednici, tako da uglavnom košarka se svela na niže igrače, imaju dosta dobre bekove, krila, playmakere, dosta se trči, igra se brza košarka, stranci koji dolaze uglavnom se biraju na poziciji playmakera i petice, pošto eto, u deficitu su sa tom pozicijom visokih igrača. Tako da zatvoren jedan krug, prvenstvo jedno koje, eto to pre 15 godina kad sam tamo otišao prvi put i sada, znači otprilike isti su treneri, vrte se, menjaju klubove, igrači koji su tada bili u početku sad su na zalasku, ali uglavnom dosta tih istih igrača, malo se onako izbacuje, reprodukuje novih, to je nešto što pokušavamo sad sa mojom ekipom, nekako mi svake godine dajemo šansu malo i mlađim igračima, izbacimo po jednog ili dvojicu reprezentativaca, bar za taj neki širi spisak i to jeste neki naš ovako prioritet da od, kažem, igrača koji nisu dobijali neku šansu u tim velikim klubovima, da i mi damo šansu i da probamo samom tom činjenicom što mi nemamo već iskusnih reprezentativaca, imamo samo jednog stranca ove godine, nismo iskoristili to drugo mesto. Čekate za play-off tog drugog? Ne, čekamo, nažalost, ja sam ga čekao, ali nisam ga dočekao. Uprava je odlučila da neće da ulože više pare do kraja sezone, zadovoljni su sa ostvarenim rezultatom, ostvarili smo ulazak u top 8, što je bilo zacrtano i prošle i svake godine, tako da pričali smo više navrata da bi nas ta jedan stranac znatno pojačao, s obzirom da znaš i sam kako je biti stranac u tim zemljama, očekuje se od tebe da imaš 20-10 na svakoj utakmici, a mi smo ove godine dosta utakmica što zbog neiskustva, što zbog recimo deficita tih visokih izgubili po 2-3 razlike,
na jednu, dve lopte, tako da bi taj jedan stranac sigurno sa svojih 20-10 dosta nama pomogao i verovatno bi čak i u tom play-offu možda mogli da napravimo neko iznenađenje ili neki značajni rezultat. Međutim, eto, uprava je zadovoljna, dogovorili smo se sad kad se vratim da sa raspoloživim timom i snagom kojim imamo da probamo da napadnemo šampiona Gorgana, igra se po sistemu... Idete na njih direktno? Na njih direktno, pa to je četvrtfinale, 8 najboljih, mi smo sa osme pozicije, krećemo na prvog, ukrštamo se ono 1, 8, 2, 7 i već kako da, ide. Da, da, da. Tako da ćemo ovaj, dve prve utakmice igrati kod njih, igra se na tri dobijene, ako bude znači dve kod nas, ima istorica opet kod njih 2, 2, 1. Jasno, da. Tako da eto, to je otprilike plan, sad 6. aprila kreće i dokle doguramo. Jasno. Reci mi, sistem utakmičenja u Iranu, to je ovaj, aj kažemo, evropski sistem, liga kao liga ili onaj arapski sistem u kojem sam ja bio, da se ne zna ni kad počinje, ni kad se završava, oni sami određuju kad će kup da se igra i kako funkcioniše u Iranu? Nema kupova, nema tih turnirskih sistema, ima liga koja je kao recimo naša ABA liga nazovi, znači 14 timova, sad zavisnosti svake godine oni promene broj ekipa, nema onog klasičnog ispadanja i ulaska, ima na neki način, ali desi se da recimo oni kažu bit će ove godine 14 ekipa, onda dve nedelje pre početka lige tri ekipe odustanu zbog nekih svojih razloga, onda oni smanje ligu i tako dalje. Uglavnom, jedna liga, igra se svako sa svakim, jedna kod kuće, jedna u gostima, kalendar klasičan, posle toga na kraju 8 najboljih ekipa ide u play-off i igra se znači od četvrtfinala do šampiona. Kad se sve to sabere, recimo moja ekipa će ove godine odigrati nekih 30-ak utakmica, što je okej, okay, malo u odnosu na evropske ovaj, lige gde se igraju i razni evropski kupovi i domaći kupovi gde se nakupi po 70-80 utakmica. To je ono što je, da kažem, možda negativna strana te lige i gde ja bar pokušavam u razgovoru sa njima i sa nekim čelnicima federacije da im objasnim da bi liga trebalo da bude i duža i sa većim brojem utakmica. Dešavalo se prošle ili pretprošle godine recimo da neke ekipe završe posle 6 meseci sve ukupno sa tim play-offom i onda 6 meseci da imaju do početka sledećeg prvenstva i tu se dešava uglavnom da igrači nemaju kvalitetan rad, igrači koji su bez ugovora, ekipe koje čekaju ono što bi se reklo sam početak priprema, da dovedu trenera, da trener dovede igrače i onda se dešava da u tim prvim mesecima što povređenih, što nespremnih, tako da to je nešto na čemu definitivno treba da se malo ovaj, poradi i da se reorganizuju jer imaju zaista i kvalitet, imaju i veliki broj talenata. Ovaj, imaju dobre uslove, imaju dobre sale, nemaju nešto mnogo navijača, osim ta jedno, dva, tri košarkaška grada gde su onako vruće atmosfere, ovo ostalo je dosta onako skromnije. Ali postoji taj takmičarski duh, dobro treniraju, vredni su i mogu da kažem da mi je stvarno zadovoljstvo eto što sam tamo ovaj, već duže niz godina. Hoće da nam dočeraš malo kako izgleda taj život van košarke u toj zemlji. Da. Što ja sam, ovaj, video sam Teheran, prelep grad, mnogo ljudi, ovaj, malo sad ta tvoja regija, kako izgleda taj život kad izađeš ovaj, iz hale. Pa nekako ljudi najmanje i vole Teheran tamo iz razloga što je najveće gužve, najzagađeniji kao i u svakom velikom gradu, tako da ti negde kad kreneš to je zaboravi bez 2-3 sata da bi stigo na neko odredište, to je onako poprilično naporno ako radiš svaki dan, čak znam te ekipe koje su tamo da mnogo, i mnogi igrači vole da su u manjim gradovima gde im je to sve onako nekako na dohvat ruke. Narod kao narod je dobar, gostoljubiv, imaju dobru kulturu, tradiciju, vole da žive, vole da ima puno restorana, ima puno druženja, bez obzira što ajde, oni imaju svoje zakone koji njih ograničavaju nekim stvarima, ajde, ulazimo sada u taj, ovaj, da kažem, religijski
ovaj način života, ali i sve to ima svoju draž i sve to ima svoje zašto i na neki način zaista se lepo osjećam tamo. Znači, ne mogu da kažem da sam stranac. Koliko god da jesam, dolazim sa ovih podneblja, imam puno prijatelja, širok krug prijatelja, posle treninga uvek mogu da odem sa nekim od njih i da sednem i na kafu i na čaj, oni piju čaj uglavnom. Ovaj, hrana im je po meni jako dobra, ukusna, fenomenalna, da, ko voli meso, na primjer, ovaj, ko jede meso, ima veliki izbor raznog vrsta mesa, jede se dosta pirinča umjesto kod nas što se jede hleba, salata, orašastih plodova, voća, povrća, svega, znači ima izobilja, pogotovo zato što ima u toku godine mnogo tih sunčanih dana u raznim tim njihovim regijama. Ovaj, tako da, mislim, lepo, dobra je zemlja, stvarno je onako, osjeća se jedna i istorijski je gledano da su svašta su prošli i može svašta i da se vidi, da se obiđe i jeste malo teže i doći do vize i nekako oni jesu izolovani zbog svih tih dešavanja godinama, ali su i poprilično gostoljubivi, znači mogu da kažem s kojim god strancem sam tamo pričao i koji u košarci i koji čak eto i kad sam bio gost u našoj ambasadi sa našim ambasadorom i zaista svi imaju samo reči hvale i evo ja to mogu da potvrdim onako. Recimo ima neko od naših trenera sada je tamo od igrača, pošto ja iskreno ne pratim, nisam u toku, ja znam pre da smo ono, bilo je i naših trenera i naših igrača, da. Ono, nije u velikom broju, ali bilo je po sezoni sigurno 3-4 naša čoveka tamo, kako sada stvari stoje? Nažalost, nema, već godinama sam, da kažem, jedini trener tamo ovaj, u toj njihovoj superligi, bilo je ranije naših trenera, uglavnom u reprezentativnim tim selekcijama, znači ovo poslednje što je Nenad Trunić bio i što je radio pre par godina, pre toga naši veliki treneri kao što su Rajko Toroman, kao što je Vlada Bošnjak, ne znam, Nenad Trajković, sigurno ću nekog i da zaboravim, ali su ostavili veliki trag tamo i nema. Jednostavno ove godine i ovih 4 godine dok radim tamo kao prvi trener, sam jedini trener ne Srbije, nego stranac. I ne mogu da kažem i da mi je lako, svi ostali treneri su da kažem Iranci, ipak je to njihovo domaće prvenstvo, imaju i poznanstva, imaju dobri su i sa federacijom, sa sudijama, tako da ima tih situacija gde je meni to znatno teže nego da, njima. Od ove 4 godine koliko sam tamo trener, dovodio sam naše igrače, bio je Nikola Maravić, bio je Nikola Jeftić, bio je Aleksandar Ponjavić, Miloš Macura. Znači, pokušavao sam svake godine da pogotovo kad su mi davali pravo da dovenem dva stranca, onda sam gledao da mi jedan bude, recimo, Amerikanac, jedan sa ovih prostora naših. Ove godine nemam, eto, iz tog razloga što sam objasnio malo pre, da jednostavno uprava je odlučila da ostanemo na jednom strancu, a ni u drugim ekipama nema. Prošle godine je bio Darko Balaban, u jednoj drugoj ekipi, Sava Lešić, recimo, predno 2 godine. A i to je uglavnom, da. Ispravim ako grešim, to je uglavnom se dovode igrači za tu završnicu. Kad krene play-off, oni tad spucaju sve pare što imaju i iz priče i ja dok sam tamo ono nešto pokušavao, to je uglavnom se strovali ogroman novac za kratak period, ne bi li se osvojila ta titula, to su uglavnom ako sam ono, dovedeš čoveka za polufinale, finale, i streseš se koliko se istreseš i kao, evo, doveli smo NBA igrača, ajde kao na titul. Kako to funkcioniše? Znači, ekipe koje imaju dobre domaće igrače i veliki broj reprezentativaca, oni su sigurni da mogu da dođu do dobre pozicije pre play-offa bez stranaca. I zašto bi onda ulagali? Znači, oni gledaju da uštede i da, baš to kako ti kažeš, onda da, recimo, dva meseca, dve plate ili dva meseca ponude nekom vrhunskom igraču koji će dođe ili dvojici i onda da probaju sa njima da se pojačaju i da osvoje titul. Ekipe koje su skromnije sa, da kažem, domaćim igračima, kvalitetom, one od početka sezone dovedu igrače koji su isto tako, da kažem, malo
ovaj niži nivo što se tiče i kvaliteta i samim tim i budžeta, ne mogu oni da finansijski to ovaj isprate. I onda oni sa recimo jednim ili dvojicom stranaca guraju i kroz sezonu i u play-offu. Tako da ovaj svake godine je to otprilike tako. Kažem, ove godine je nažalost vrlo malo ovaj stranaca. Jedini sam trener, a stranih igrača bukvalno u celoj ligi možda ima petorica, šestorica. Da. Da. S obzirom šta su, kako da. Su se pre ponašali i dovodili i koliko su plaćali, sad to je baš, baš malo. Da. Da. Da, to je bilo u nekom trenutku, ono, samo jedva čekaš da te pozovu na mesec dana da odeš i da se obogatiš. Da, pa znam neki koji su išli na ono, bukvalno na 10 dana, dve nedelje, naplatili se da. Kao ovde za celu da. Sezonu. Negde, da. Pa bilo je nekoliko ekipa, recimo, ta poznata ekipa Petrošimi ili Petrohemija, su oni dalje živi, ne? Ne, oni su se povukli pre recimo dve sezone. Znaš kako, mnogo toga se promenilo i sa koronom. Znaš, nekako korona kad je krenula i kad je krenuo taj talas ekonomske krize u celom svetu, pa naravno i tamo, onda su i mnoge te ekipe ovaj, odlučile da se više ne takmiče i da više ne ulažu novac. I eto, mnogo mi je žao, recimo, dve ekipe, Petrošimi i Šimidor, znači obe su, jedna je Petrohemija, druga je isto Šimidor, hemijska industrija, prebogate. I to je zaista, znači oni su mogli da dovedu stranca kogog, kakvog god su hteli, koliko god para, bez ono limita. Eto, već dve godine ni jedni ni drugi ne postoje. Mahram je velika ekipa koja je recimo ove godine odlučila da bude samo sa mladim igračima bez stranaca. Znači, ovaj, tako da eto, dešava se iz godine u godinu da prioriteti se menjaju, situacije se menjaju, okolnosti i ove godine vidjet ćemo, Gorgan jeste taj najveći favorit. Oni igraju i ono takmičenje West Asia, znači to je takmičenje u kome se najbolje azijske ekipe iz raznih zemalja, ovaj, pa nekada je tu i Luka Pavičić recimo. A to je kao njihova neka Liga šampiona, tako kako bi se to nazvali. Tako, tako je, da dve ekipe iz Irana učestvuju, Gorgan i Zobahan. Ušli su sad u ovu završnu fazu i ovaj, vidjet ćemo kakav će rezultat tamo da postignu. To se igra ligaški ta liga ili turnirski? Kako je? Igralo se nešto kao ligaški, ali povremeno. Znači nije bilo da oni cele sezone putuju pa igraju dve utakmice. Okay. Odigra se nešto, pauza, pa onda opet. Tako nešto kao ova kao ABA 2, recimo. Da. Da, ono, odu negde, odigraju dve utakmice u 4-5 dana i vrate se i onda za 10-15 dana ili mesec dana opet. Jasno. Ovaj, kažem, te dve ekipe su po meni najveći favoriti za osvajanje titule u Iranu, znači Gorgan i Zobahan, ovaj, ove ostale, svi koji smo ušli među osam, tu smo da im pomrsimo, ako budemo mogli, ali mislim da su ipak oni onako i po kvalitetu igrača i po ovaj, kvalitetu stranaca da su najjači. A, reci mi, ima neka ekipa da učestvuje u ovim arapskim ligama? Ne. Sam vidio da se nešto sad organizovalo dole u Emiratima, da ima ovaj golf. Tako, da, je, da u... tako je i podelili su, znači mislim da će Iran od sledeće godine biti u toj regiji dole Golfskog zaliva, tako da će to krenuti sad od sledeće sezone i onda će valjda taj južni deo da ovaj, gde je Golfski zaliv, znači da će i ekipe iz Irana učestvovati sad. Koje su to još zemlje, da ne znam, Saudijska Arabija ili već ko će to... Čak i Liban učestvuje. Vidio sam libanske ekipe, da, vidio sam, da, ima Emirati, da, Bahrein, da, verovatno i Saudija, da, i možda šta ima tamo još Oman, da, Jemen. Da. Ako... Da, to će krenuti od sledeće sezone, ove još uvek nije, znači samo ovo West zapadna azijska ta liga u kojoj su učestvuju ove dve naše ekipe i to je evo baš sad dok smo ovde ovaj, na pauzi, oni sad imaju utakmice ovaj, u tom takmičenju, tako da oni kad to završe ovaj, mi nastavljamo sa, odnosno krećemo sa play-off. Pa dobro, zanimljivo, mislim. Jeste? Onako, jeste. Ima ovaj, ako se ne varam, te iranske ekipe čak i osvajaju ta azijska, ta, aj kažemo, West
kako si već rekao, da, West Asia. Da, West Asia, da. Pa Naft Abadan je pre recimo 3 ili 4 godine bio u polufinalu ili u finalu protiv Toyote Luke Pavičevića, tako da su došli maltene do samog kraja, a čak u tom nekom... Zar nisu oni sa Hadadim osvajali? Jesu, znači mislim da li godinu dana pre toga su osvojili, a te sezone sa Lukom, kad su bili Luka je osvojio, a oni su u polufinalu, šta oni urade, oni taj Naft Abadan recimo samo za to takmičenje, za taj ovaj turnir dovedu Hadadija i još tri reprezentativca i odigraju, mislim, dobro, mogu, mogu, tako to funkcioniše. Tako to vidi, dole da. I u dole, da. Ovaj, kažemo, južnom arapskom svetu i isto taj princip, to se dovodi kao i, a to je to, isto je, da. Isti mentalitet, verovatno isto razmišljaju, da. Polufinale, daj, koliko možeš platimo, dovedi, daj, i onda naravno uvek tu kiksnu. Ovo je slabo kome urodi plodom, ovo je ta investicija. Pa znaš kako, i mi koji dolazimo s ovih ovaj, područja ovde i koji smo prošli neke, da kažemo, ovaj, škole košarke i bez sistematičnog rada i rada na duže staze i plana i programa i svega, teško je praviti rezultate, ovaj, vrhunske rezultate. E sad može na nekom određenom nivou, nižem, gde... Eto tako, neki turnirski sistem, pa ti u dve nedelje nešto uradiš, ali ovaj, mislim da bez dobrog kvalitetnog rada i planiranja i temeljnog i onako nekog, da kažem, sistematskog uvođenja igrača i dovođenja i davanja šanse i mladima, i mislim da nema nikakvih ovaj, govora o nekom vrhunskom rezultatu. Jasno sve. Da. Reci mi, tvoje mišljenje sad, pošto si već duže godina tamo, ovaj... Koliko su naši treneri koji su pre bili tamo i selektori nacionalnih ovaj nacionalnih timova i timova u ligu i ostavili ovaj, ajde kažemo, koliko smo ih mi obučili da se tu ovaj prepoznaje ta neka mnogo naša škola. Veliki trak, mnogo veliki trak, znači ti naši vrhunski treneri su osvajali i medalje i bili su čak i na nekim velikim takmičenjima kao što je svetsko prvenstvo. Kad se uđe u njihovu tu halu gde im je reprezentacija igra u Teheranu, gde im je taj olimpijski centar, tu su slike, znači po svim hodnicima i tu mogu da se vide i slike tih ekipa koje su vodili naši treneri, Rajko Toraman, da kažem, i Vlada Bošnjak i ostali, i mislim u priči sa njihovim trenerima da zaista svi, eto isto to konstatacija je da su mnogo od njih naučili, da su im... pokazali kojim putem treba da se ide, da su dobro selektirali te igrača, neki od tih igrača su znači i dan danas još uvek aktivni, ovaj, i kao i u mnogim zemljama, znači ako gledamo i Grčku i ako gledamo mnoge druge, da kažem, i evropske zemlje, mislim da su naši treneri, naša škola košarke ostavile dubok trag i otvorile vrata mnogim posle njihovim domaćim trenerima i donele nešto što je njima falilo, i naša metodologija, da kažem, i treninga i metodika i sve je ipak onako dosta je to na jednom visokom nivou u odnosu na mnoge zemlje i onda eto. Mislim, pogotovo da, za taj region tamo. Ovaj, jest. Tako da, to dobro, vidiš, ostavili smo trag, nadam se. Hvala, da ćeš mislim, ovaj, da. Na neki način i ja sam tamo zbog toga što eto, imao sam šansu i da dođem tamo i da igram i da me vide i da upoznam i dolazim iz jedne jako dobre, kvalitetne košarkaške zemlje kao što je Srbija, gde oni sve prate i naravno nije ni njima nekad jasno kako se mi ne plasiramo recimo na svetsko prvenstvo u posljednjih nekoliko godina ili kako se desi neki kiks, jer ipak smo mi za njih. Ne ulaze oni u našu problematiku da li je Jokić mogao da dođe na kvalifikacioni turnir ili da li je odigrao 100 utakmica ili mu se rodilo dete ili nešto, nego oni vide rezultat i na kraju kažu pa čekaj, kako je Srbija izgubila, a mislim mi ovdje imamo naših milion problema koji su doveli do toga da nismo mogli kvalitetno da se spremimo i da... A oni imaju 80 miliona stanovnika, a da. Mi ovu šačicu ovde i opet smo... Ovaj... Pa evo, znaš kako, recimo Mašat 6 miliona, Srbija, ajde koliko ima, mislim. Znači, moj grad u kom živim je proporcionalno, taj u Iranu je državi iz koje dolazim, da. A mi svake godine imamo recimo 5, da kažem, NBA igrača, ali tako? Znači, zamisli sada da iz ovaj, tog grada tamo da mogu svake godine da daju... pet igrača, da ne kažem iz cele zemlje, mislim to je njima nezamislivo, ali je to zaista tako, znači mi smo za njih onako
poprilično atraktivni kao jedna zemlja koja je uz Ameriku, Litvaniju, ne znam, te sve velike košarkaške sile, smo najonako značajniji, tako da nije ovaj slučajno što i ranije godina i što su dolazili veliki broj igrača sa ovih prostora. Naravno, olakšavajuće okolnosti je dobiti vizu, znači Iran i Srbija imaju dobar taj ovaj, međunarodni odnos i gde, recimo, igraču ili treneru sa ovih prostora se to mnogo brže omogući u periodu nekih 7 do 10 dana, recimo, da ovaj podnošenjem pasoša i dokumentacije može već da putuje, dok, recimo, jedan igrač iz Amerike za sve to je potrebno možda 25-30 dana. I onda ako dođemo do toga da play-off kreće sada za dve nedelje i treba ti hitno igrač, naravno da ćeš da potražiš nekog odavde, da kažem iz Evrope, ko će moći odmah da se spakuje, da, nego onaj dok mu središ vizu, tebi je već gotov. Imali smo priču ovde da. Sad skoro, Stevan Milošević je pričao kako je otišao tamo, kako su ga dočekali, pa iz aviona u bus, iz Teherana negde, pa na avion, pa opet u neki... Bukvalno je dečko, ako sam ga dobro razumeo, ušao u drugoj četvrtini, ušao u halu i na klupu direktno. I igra. Da. Da. I onda kao malo, ajde, ovaj, razgibaj se tu, zagraj se i da. Uđi kao da igraš. Tako da, ovaj... Dobro, surov je profesionalizam, nema tu šta. A dobro, ali znači, to je baš... Jeste, pa je... nema šta, ali oni od tebe očekuju, znači oni su ti dali nešto, ponudili, doveli te na kraju prava. Da, ne možete dovesti na drugu četvrtinu i kao, ajde sad, evo, igraj. Pobedi sam. Ne možeš. Ne možeš, ali ne možeš ni da im objasniš. Znači, ono, možda kažeš, boli me noga, ali opet svako ko dođe tamo želi da se pokaže, da ostaje dobar utisak, da dobiješ bolji ugovor, da ovaj, na kraju krajeva i to sve što radimo, radimo zato što postoji neka ljubav prema košarci, prema tom sportu kojim se bavimo. Jasne. I onda, ne znam, ima tu mnogo interesantnih situacija. Znaš, recimo, moj prvi odlazak u Iran je bio isto tako nešto pre 15 godina, to kad sam ovaj, leteo preko Istanbula, pa velika pauza između dva leta, pa Teheran, pa onda neki autobus, pa nešto, i dolazim ujutru, recimo, rano u taj grad, to je neka planina, Shah Rekord se zove, vrlo je poznato košarkaško mesto, kod njih mnogo reprezentativaca odatle, ali je jako teško igrati, to je 2500 nadmorska visina, ovaj, teško je trenirati, navići se na ovaj, i hladno je i onako cele godine. I sad posle celog tog puta ja dolazim i kao hotel ti još nije spreman soba, ali ajde, tu ćeš biti kod ovaj, našeg jednog ovaj, čoveka iz kluba i sad on nas je ugostio, mi smo spavali na tepihu, znači njihovom persijancu, onako posle tih 20 sati puta, ovaj, gde je jedna velika, prelepa prostorija, ali nema ništa, znači ima samo, ovaj, da kažem, jedan lep tepih i jedna lepa vatrica u kaminu. Posle smo tu onako dobili ovaj, tradicionalno i doručak, znači na istom tom tepihu, tako da to je bio onako moj prvi, da kažem, ovaj, kontakt sa Iranom pre 15 godina, gde onako sad nekom da kažeš, ideš tamo i bit će ti tako, malo bi se zamislio, ali ja kad sam već otišao, meni je to bilo ok, super, tu sam, ajde da vidimo kako se živi, da. kako ovaj, da ovaj, se ja naviknem na te okolnosti. Sad kad idemo u te neke lepe tradicionalne restorane, možeš da biraš da ćeš da sediš recimo na zemlji ili za stolom. Tako je, i mnogo puta idem recimo i sedim sa njima, mislim na njihov način. Ne, gotivno je to, možda tebi lakše, ja s ovim mojim nogama je mnogo da. Teško, ja išao sam par puta, ovaj, ugostite da. Oni sve to lepo, ovaj, ali ja ne znam gde ću noge, ne mogu savijem, ne mogu da izdržim toliko u onom turskom sedu ko oni, da tu nešto mota i levo desno, ali komplikovane. Da, slažem. Mislim, lepo je sve to, ovaj, što bi se reklo, guštije, ali za nekih 10 minuta, ako može nešto da se uradi. Brzinski da je stolica. Kebab jedan brzinski da... Pa to, da. Ne znam kako je tvoje iskustvo, ja sam imao iskustvo vamo iz Bahreina, ovaj, kad te ugoste to po podu prostoru, onaj, pa se jede sa poda. Jel to i tamo? Mislim, pa, tamo ako odeš u restoran, mislim, ok, restoranski, da, ali mi smo neka kao kućna varijanta, pa... Pa isto kažem ti, zavisi gde, znači imaš mogućnost biranja, uglavnom postoji taj tradicionalni način i ovaj moderni, gde možeš da sediš najnormalnije 100 stolica i da ručaš i da sedneš i na tepih i da ručaš. Tako da meni negde, ajde, dosta sam još uvek aktivan i fizički, dosta se istežem, dosta radim neke vežbe, tako da nemam problem da sedim dugo u turskom sedu.
Ovaj tako da mogu da izdržim onako lepo jedan ručak, ovaj super. Duži svaka, vremenski period i da uživam. Svaka čast, ja nisam ovaj toliko ovaj razgiban. A razgiban, da, tako da ja sam tu nešto po levo, pa desno, pa nezgodno bre, baš jest, je onako jest, nije. Vidio ovako. Lepo smo mi se odprošli ovaj Iran. Da. Kao što je običaj ovdje kod mene, se vratimo mi u, ovaj, u tvoje detinjstvo, da vidimo kako si ti odrastao, kako to izgledalo tvoje odrastanje. Pa hajde da kažem prvo da ovaj, odrastao sam rođen, ajde, 76. godište, stara Jugoslavija, Beograd, Zvezdara, mislim dete tu koje je iz jedne sportske porodice, majka mi je bila reprezentativka Jugoslavije u rukometu i osvajač srebrne medalje sa svetskog prvenstva 70 recimo prve ili druge godine. Tako da smo mi od malih nogu brati ja, znači brat koji je stariji ja, bili u sportu i ovaj kako koji sport, ali ja sam od malih nogu zavoleo košarku i to je bilo ono vreme dominacije recimo Cibone, pa kasnije Partizana, Jugoplastike, ovaj u Kupu šampiona, gde eto tad svi mi klinci od ne znam 7-8 godina, Dražen Petrović i tako dalje, one finte kroz noge iza leđa, dosta se izlazilo, igralo se dosta ovaj, na polju, na betonu, tako da sam ja eto, od malih nogu krenuo sa košarkom i nikad nisam ni probavao druge sportove, niti menjao. Wow, da. To je zanimljivo. Da, ovaj, na Zvezdari sam, da kažem, rođen, odrastao, išao u školu i tamo sam i počeo košarkaška škola Zvezdara. Prva generacija kada se osnovala, to je naš legendarni trener Bora Cenić, kod Čika njega, Bora. Znači Čika Bora, da, kod njega gde sam ja prošao tu školu tih nekoliko meseci, škola, odnosno osnovna škola Ivan Goran Kovačić, i tu sam ovaj, onako pokazao talenat, gde na kraju čak kad je bio neki turnir svih tih osnovnih škola sa Zvezdare na Olimpu, sportski centar Olimp, gde sam ja kao proglašen za jednog od tih najtalentovanijih klinaca, dobio neku plaketicu i to je onako mene poprilično motivisalo da sam ja ovaj, na pravom putu i da ja treba da nastavim da ovaj, se bavim košarkom. I onda smo kod kuće, eto, otac, majka, pa kao ajde da vidimo možda da probamo neku jaču ekipu i da vidimo možda da odemo na neki probni trening Zvezda Partizan, da vidimo gde si, šta si u odnosu na njih. Pričamo neka 87. 8. godina recimo, to je tad bilo. I Partizan, koliko, 10, 12, pa ja sam 76, znači to je 11-12 godina, da, znači završio sam sa ovom školom Zvezdarom i otišli smo i sad bilo je Partizan je na Novom Beogradu, znalo se tamo 20. oktobar već koje su škole, da. A Zvezda Drinka Pavlović, Kosovska ulica, što mi je neuporedivo bliže. Na stranu što smo i svi zvezdaši, mislim, naravno i to nas je vodilo u porodici, tako da smo mi, bukvalno otac me odveo na trening Zvezde, pokucao na vrata i rekao moje, može moj sin da proba. Posle tog prvog treninga su mi rekli sutra krštenica. Dve slike i krštenica. Pa to, da, može. Znaš. Tako da sam tu ostao, imao sam sreću da sam uleteo kod jako dobrog, ambicioznog trenera, pogotovo tada i njegov početak sa nama, pionirima Zvezde, ta generacija 76-o, Predrag Badnjarević, Figus, koji nas je praktično tada okupio, sa nama jako dobro radio, trenirao, naučio fundamentima košarke, jako mnogo smo pobeđivali, osvajali, igrali, čak nas je gurao i sa starijim godištima, generacija 7-5, 7-4, gde smo, znači godišnje smo igrali sigurno stotinak nekih utakmica, bili smo i prvaci mnogo puta Beograda, Srbije, svega i nažalost kad je trebalo da se ulazi u reprezentacije i da se možda u tim nekim mlađim kategorijama reprezentativnim sve to onako kruniše, krenuo je embargo, raspad Jugoslavije i sve ono što je bilo poznato i nekoliko godina potpune izolacije iz svih takmičenja, tako da sam mene to zakačilo, odnosno tu moju generaciju. Imali smo neka okupljanja nezvanična, recimo sećam se na Borskom jezeru gde je bilo jako dobra ekipa,
već tada iz Predrag Stojaković, recimo, priključen Raša Nesterović, Aleksandar Glintić, Zeka Milosavljević, mnogo dobrih igrača, i to je trebalo da bude neka reprezentacija tada, recimo, koja bi na nekim, eto, tim nekim internacionalnim takmičenjima, nažalost, nikad priliku dobila nije. Kad se ti priključuješ prvoj selekciji, ti bio si onda šampionska 92. ili tako? Tako je, znači tu smo mi od te neke 88. recimo do 92. prošli te mlađe selekcije i osvajali šta smo osvajali, bili zaista onako jako dobri kao pioniri kadeti Zvezde. Lale Lučić je te sezone bio trener prvog tima. Pričalo se o tome da postoji ta generacija naša koja je dobra i... Živi, ko je bio se u toj generaciji kad kažeš da je bila dobra? Bila je dobra, znači bio je, ajde, moj venčani kum Milan Reljić, kasnije igrao i po Italiji kvalitetno, Milan Ćurčić, dobro, Predrag Stojaković kao najveće ime, Petar Petrović koji kasnije igrao u FMP-u, Nikola Estratijević koji je napravio veliku karijeru, Zoran Popović koji je napravio isto, mislim, zaista je bila dobra generacija koja i mnogo smo trenirali i individualno i na Zvezdinom stadionu smo radili sa pokojnim Šrakom, znači Mikom smo radili čak u to vreme kao jako mladi bez velikog opterećenja, ali smo radili vežbe koje su nas, znači, i fizički onako oblikovale i davale nam neku eksplozivnost, skočnost, i mislim zaista, eto, Predrag Badnjarević je zaista sa nama radio vrhunski posao u tim sezonama, iznedrio je veliki broj kvalitetnih igrača, doveo nas do prvog tima i desilo se to da je Lale Lučić, znači, došao na jednu našu utakmicu, pogledao utakmicu, mi smo bili kadeti, i onda je rekao posle utakmice, ova dva klinca za mene i za Peđu Stojakovića sutra na trening prvog tima. Tako da praktično iz kadetske selekcije, 92. godina, početak sezone, mi se priključujemo prvoj ekipi i nikada nismo ni igrali za juniore, praktično smo iz kadeta otišli tamo. I sad već to onda tako kreće neki profesionalni život, da kažem, ja 16 godina, Peđa 15, odmah ulazimo među 12, znači u ekipi koja je te godine 92-93 osvojila titulu posle 21 godine čekanja. Ona dobra ekipa, Saša Obradović, Neša Ilić, Aleksandar Trifunović, Zoran Jovanović, plus ovi mlađi tada, Tomašević, Vidačić i tako dalje, da nekog ne zaboravim. I čak u nekim utakmicama Lale Lučić je nama i davao popriličnu minutažu, što je bilo onako za 16 godina i u to vreme igrati, pa čak i protiv Partizana koji je godinu dana ranije bio recimo evropski prvak sa Željkom Obradovićem, bez Saša i Saše koji su otišli, ali sa istom tom ekipom. Sećam se da sam na mnogim utakmicama igrao dosta, da sam dobio čak i prvu petorku, onako kad se setim sad iz ove pozicije, da je neko imao hrabrosti da pusti klinca od 16 godina. Wow. Da počne utakmicu sa Nešom Ilićem, Raskom Cvetkovićem, Zoranom Jovanovićem, ne znam, Aleksandrom Trifunovićem, a da na klupi sedi Saša Obradović, tad u to vreme Vidačić, i da čekaju da ja izađem. Da, mislim, zaista onako, i jedna velika čast, i sad sa ove tačke gledišta zahvalnost i Zvezdi i treneru Lučiću i Predragu Banjareviću i svima koji su eto nam pomogli tada toj našoj generaciji i meni lično da dođem do tih uspeha. A kako izgledalo kako su se primili u prvu ekipu? Pošto znamo ko je Šone Ilić, kakav je Mangup, kako su vas dočekali? Bilo je, mislim, i starijih verovatno od Šoneta u ekipi. Da. Kako su vas dočekali? Sjajno. Sjajno, znači to je jedno fantastično iskustvo. Tu je koliko je bilo interesantno na terenu, bilo interesantno i van terena, imali smo, znači, prilike da idemo na pripreme i Herceg Novi i Galović gde smo išli, to su nezaboravne stvari kad ti sad, eto, i sa Nešom i sa svim ostalima provedeš 10-15 dana u kampu, u kontinuitetu, mislim, stalno non stop, ne samo lopta, nego i vidiš neke druge stvari, i zaista, zaista sjajno. Jeste, bili smo mi klinci, imali smo mi svoje obaveze, svoje zadatke, ali nije bilo
tog nekog, da kažem, ni maltretiranja, ni omalovažavanja, niti je... mi smo njih poštovali, jednostavno znalo se, oni su stariji, oni su iskusniji, mi smo tu da pomognemo koliko možemo, učili smo, upijali smo svaki trenutak. Tako da, divno je na iskustvo, stvarno. Ko te, ajde kažemo, oduševio tu, ono, koje najveće te neke impresije ostaju na tebe? Da. Pa oduševio me Neša te godine koji je bio prvi strelac te lige i po meni možda najveći talenat, eto ako sam pomenuo sam Dražena Petrovića koji je bio vrhunski radnik recimo, a Neša nije bio veliki radnik, ali je bio jako dobar igrač i fantastičan talenat i takav osjećaj za koš da te godine on imao neki suludi prosek, nešto 35 poena po utakmici. Bilo je prosto i na treningu i sećam se nekih situacija, recimo izađemo iz teretane i sad ti si nešto radi u teretani, mislim ruke, noge, nije bitno, onako osjećaš neki, misliš da je nešto, ono, i sad Lale koji je šmeker, onako, i sad kaže aj Nešo, ako daš 10-10 ideš na tuširanje, sad mi treba da ispuć samo recimo 200-300 lopti, nije važno, da ostanemo tu još određen ono, vremenski period. I sećam se, čovjek Neša uzima loptu, znači sad to je bez zagrevanja, bez probnog šuta, bez ičega, staje na tri poena, 10-10, okreće se i ide u slačionicu. Znaš, meni je to bilo, mislim, stvarno je nesvakidljiv, ja ne znam da li bi... Sad, pošto pričamo o Šonetu, znamo ko je Šone, sad mene zanima, da li ima ništa i dizu tamo u teretanju? Moguće da radiš samo sa šipkom, znaš, ali hoću da ti kažem i samo sa šipkom da radiš, pa opet treba ti tako bar, je, da malo, bar 3-4 puta da ono da malo osjetiš, znaš, da šutneš jedno slobodno bacanje, jedan ulaz, nešto, pa kao, znaš, a ne, on uzima loptu, 10-10 trojke, okreće se i kaže Lale, vidimo se u 6 na popodnevnom treningu, znaš, i ova isto kaže važi nešto, vidimo, mislim, hoću ti kažem to je nešto što u današnje vreme ti ne možeš da vidiš tek tako, mislim to su, s druge strane imaš Saša Obradovića koji je do tog jutra došao u 7 ujutru, a izašao u 3 popodne koji, ono, ja sam volio isto da treniram i sad aj mali da mi vraćaš lopte, ajde ja njemu vraćam lopte, on dok ne ubaci taj broj lopte, on ide kući. I onda to tako da s jedne strane gledaš ovoga koji je vanserijski talenat i koji je već na kafici negde i ono, Neša, šmeker, mislim, i fantastičan čovjek, fantastičan igrač i ovoga vrhunskog radnika koji je kasnije došao i do reprezentacije i do sjajnih i internacionalnih ekipa i ugovora i svega. Eto, njih dvojice su, svi su mi ostavili neki utisak, mislim ima tu mnogo priča i mnogo tu i dešavanja, ali eto, Saša kao radnik, Neša kao talenat, Lale kao šmeker, kao hrabar trener u to vreme, kao trener koji je davao šansu mladima, zvezdinim navijačima, ona stara atmosfera, pola hale, pola Partizan, pola Zvezda, uvek je bilo nekih čarki, uvek je bilo onako interesantno prozivanje. Kako ste to doživljavao, mislim, sa 15-16 godina, kako to izgledalo tebi? Pa znaš kako, ja nisam tada to ni shvatao kako sad mogu na što je bilo nenormalno, mislim, nešto da se nekom klincu, ali pogotovo, znaš, sad ja sutradan, recimo, odigram derbi protiv Partizana, dobijem šansu, uđem na par minuta, pobedimo, recimo, i sutradan idem, ja sam tad bio u 14. gimnazijalac, druga godina, i sad kao idem u školu, mislim, ono, svi su gledali utakmicu, znaš, mislim, drugačiji si, skrećeš pažnju na sebe, da, znaš, profesori su znali, ja sam onda, recimo, te nedelje kad idemo pre podne u školu, cele nedelje ne mogu da stignem u školu uopšte, ili imamo jutarnji trening, pa idem još sa kadetima, pa idem još uveče sa prvim timom, pa igramo, mislim, ono, tako da, popodne kad idem, treniram do škole, onda sam u školi, onda uveče nastavljam da treniram, tako da imao sam nešto. U nekom trenutku bio sam jako dobar đak, bio sam dobar i možda u matematici sam bio jedan od najboljih u razredu i u nekom trenutku sam počeo da već da dobijam i loše ocene i nisam mogao da pratim jedno i drugo. I onda su profesori zvali roditelje na razgovor i šta ćemo? Mora da se vidi nešto, da se ne može tako da se ispušta dete. Onda sam ja rešio da pređem na vanredno i treću i četvrtu godinu sam završio vanredno, gde sam se onda potpuno posvetio samo košarci, a davao sam ispite već kad su bili rokovi, tako da sam srednju školu završio vanredno. Jasno, ali sad imamo situaciju da deca već od... Da. Čak i ranije. U osnovnoj školi, ne znam sad, da propuštaju nastavu, da se posvećuju mnogo ranije i
da, da se tu gubi ta neka edukacija. Pa nažalost nije nam dobar taj sistem organizovan i mislim da bi trebalo poraditi, malo naučiti od nekih drugih zemalja kako deci dati šansu da, da kvalitetno rade jedno i drugo. Znači da, da li su to ti sportski koleđi, da li su to kao što imaš u Americi i te univerzitete i stipendije i šta god, ali mislim da je greota da, eto, i na kraju krajeva ja koji sam bio jako dobar matematičar i koji sam kasnije u životu naučio i nekoliko sticajem okolnosti u zemljama gde sam živo i radio nekoliko stranih jezika, a da nisam recimo završio još dva fakulteta ili već nešto, mislim, što je bilo izvodljivo, samo da je bilo malo drugačije organizovano u to vreme. Međutim, opet pričamo o nekim jako teškim vremenima, čudnim vremenima, koja nadam se da se nikada neće ponoviti, raspadom te, te stare Jugoslavije, onda posle tih svih dešavanja i u politici i ratnih strahota i svega. Tako da, eto, gurali smo, radili smo najbolje što smo mogli u tom trenutku, koristili, pokušavali da, da stvorimo nešto. Neki su uspeli, neki nisu, nažalost, ali... Jasno. Reci mi samo, Mileta Lisica bio te sezone s Tavama. Jeste. Imao sam priliku da, da upoznam čoveka jedan, da, bio jedan izuzetan gospodin. Možeš nešto o njemu da, da nam kažeš, ta tvoja neka iskustva provedena, da, u tom provedenom vremenu sa njim? Nažalost, Mileta je te godine povredio se negde na početku sezone i on je gotovo ceo regularni deo sezone propustio. I bio je dosta na, na rehabilitaciji. Bio je... Beše upao u neku šahtu, je li to? Slomio je nešto. Sad ne mogu tačno da se setim koji deo mislim noge. Mislim da se ja tad tih 92. i upoznao njega. Da je bio na štakama. Jeste, bio na štakama i mi smo tu sezonu, znači, počeli bez njega i on se priključio bukvalno na početku play-offa. Tako da je on sa nama trenirao vrlo malo, odnosno više jačao nogu, radio je rehabilitaciju, išao je po, po raznim centrima. I, a ovako, eto, divan čovjek je bio, nažalost, nije više među nama i mnogo, mnogo nam je žao svima, ali ostavio mi utisak kao jednog velikog čovjeka, nama mladima je uvijek bio tu da pomogne. Bili smo čak i cimeri u nekim situacijama gde on sam kaže, ajde, vas dvojica sa mnom, Peđa i ja, onda, ono, klasično glupiranje i, da, da, i tako da, eto, dobar je Lisica bio zaista, ostavio je veliki trag. Nažalost, da, nažalost nije više među nama, ali da, ja ga se sećam kao izuzetnog čovjeka. Izuzetno. Ono, što bi se reklo, duša od čovjeka. Jeste. I borac, znači ono veliko srce i na terenu i van terena i znaš kad neko vidi se da, da, da ne štedi se, ne, nema ono sve daje da, da se pobjedi, podređen je kolektivu, nema ni malo ego. Da. Strašan je čovjek bio. Pazi ovako, ti sa koliko to, 16 godina postaješ prvak Jugoslavije. Pa sa 16 sam ušao u prvi tim, u martu sam napunio 93. 17 i mi smo u maju bili prvak. Sa 17 godina sam već imao, znači, seniorsku i ove sve, da kažem, do tada pionirske, kadetske, šta je bilo, tako da jedan onako prilično lep start karijere, gde su tada pričali da, ajde, mogu da kažem šta je bilo govora, da ne bude sad ja nešto da sebe veličam, ali recimo da sam bio talenat u tom trenutku kalibra u tom godištu nekog Moke Slavnića, Aleksandra Đorđevića i da se čekalo neko ko će da bude... recimo, znam da je Marin Sedlaček, koji je bio nama pomoćni trener tada, Laleto Lučić, to govorio i da jednostavno mu je žao što nisam dostigao kasnije te visine, odnosno te uspehe koje je bilo možda čak i predodređeno je s obzirom na kvalitet i na talent koji sam imao. E sad možemo da pričamo i zašto se to nije desilo i šta se kasnije dešavalo, što vjerojatno si i pripremio neko pitanje kasnije. Pa pazi ovako, da, ono što je, ti napuštaš te godine sa Peđom, ali tako, i zajedno idete za Grčku. To je ono kad su svi krenuli. Kako se, me sad zanima, kako se to izdešavalo? Šta je, mislim, mnogi su i ostali tu. Da. Kako ste vi, ajde kapiram da ste bili ekstremno talentovani i bilo je da ajde ih sklonimo, prebacimo, kako? Znaš kako se izdešavalo? Nažalost,
mi smo tada dobili ajde ponude da potpišemo i dugoročne dugogodišnje ugovore sa Zvezdom koja je htela da nas zadrži. Ovaj međutim negde sam ja već načuo tada da Zvezda sledeće godine planira da dovede Saša Obradović, znalo se već odlazi u Limož. Ovaj Vidačić ostaje kao neko na koga se računalo kao jednog od nosećih playmakera. Ivica Mavrenski, koji je tada u to vreme bio jedan od najboljih playmakera, Zoran Sretenović, ovaj, pominjali su se jako, jako ovaj, kvalitetni igrači, ne mogu da se setim da li je i Luka Pavičević bio, ali, ali uglavnom, sećam se da sam ja shvatio, pa čekaj, ako ja ostanem u Zvezdi, da li će uopšte dobiti šansu ili će biti, ajde, potpiši dugogodišnji ugovor, pa idemo malo po unutrašnjosti da se, da da, se što da, opet. Da. Nemam ja ništa protiv toga. Mnogi su na taj način došli do, do jako dobrih karijera, iskustva i svega. Međutim, životne okolnosti koje su tada bile ovaj, van košarke i sporta su bile katastrofalne. Znači, ona, i, ona inflacija koja je tada bila, mogu da ti kažem par zanimljivosti, ali eto, ja sam tada od Zvezde dobio neku stipendiju koja je bila u nekim bodovima, u nekim dinarima, u nekim markama u to vreme, šta god je bilo, i sad ajde da kažemo da je to ekvivalentno nečemu danas od recimo 200 do 300 evra u to vreme. Ako ti do tog dana kad dobiješ tu platu ne promeniš to i, i, i ne, znači u devize, ti sutra dan za te pare možeš da kupiš čokoladu, jer toliko je bila inflacija velika da ti bukvalno nisi mogao ništa od tih, ovaj, od tih para. Tako da je bilo jedno nenormalno vreme. Onda, ta izolacija nas kao reprezentacija, gde sam ja u tom trenutku, te je trebalo da budem možda petorka kadetske reprezentacije, one Jugoslavije ili one SCG ili šta god da je bilo, nisam imao tu šansu, nisam dobio nikada. I ova cela priča na kraju sezone, znači sa Zvezdom osvajamo mi tu titulu, gde već dobijam neke onako dojave da će doći jako dobri i kvalitetni igrači na toj poziciji moji koji igram i da pitanje da li ću više dobiti tu šansu koju sam imao te godine i kako ću se dalje razvijati. U tom trenutku se pojavio menadžer iz Grčke koji je, naravno, oni su svi pratili da našu ligu, naša liga je uvek interesantna i došli su do mojih roditelja i ponudili mi da odem u Solun, tada je Aris bio solunski uspavok, jedna od najboljih grčkih ekipa, gde rivalitet kao sad Olimpijakos, Panathinaikos i najbolji njihovi igrači, Galis, Janakis, ostali, znači, veliki igrači koji su u to vreme su bili u Solunu. Znači, sve što je u Grčkoj sad u Atini je tada bilo u Solunu i pričamo o Arisu koji je tada bio, znači, pa recimo 10 godina za redom prvak. Uvek su bili učesnici Kupa šampiona, odnosno dolazili su čak i 2-3 puta do Final Fora. I onda ti dođe, dođe ti menadžer Grk koji ti kaže, evo, mi smo planirali vašem sinu da ponudimo četvorogodišnji ugovor u toj ekipi za određene uslove i planiramo da sledeće godine Galis odlazi u Panathinaikos, Janakis odlazi u Panionios, otvara se mesto za jednog mladog igrača za duže godina koji bi trebalo da nosi igru, sredit ćemo papire, sredit ćemo državljanstvo, dođite da vidite kakvi su uslovi i tako dalje. Tako da to se desilo na taj način, otišli smo na jedan vikend, znači na kraju te sezone u Solun, ovaj, Vlada Đurović je bio trener Arisa, odradio sam nekoliko treninga, videli su u kakvom talentu se radi i odmah su mi ponudili ugovor. Zvezda je bila ljuta, ali Zvezda je u to vreme, zahvaljujući transferima koji su se desili od naj, na prvom mjestu Peđe Stojakovića, mene, ne znam, tih svih igrača, sad neću da ih imenujem, ali ovaj su izuzetno dobro zaradili, dobili velika obeštećenja i na neki način živeli možda kasnije godinu, dve, tri, ne znam koliko da, su već šta su radili od tih para, ali... Mislim, nemam šta da krijem, 250.000 dolara je bio moje obeštećenje. A, u to vreme. U to vreme, gde je 10 dolara bilo veliko kao kuća, znači oni su praktično ovaj, dobili Aris jednog mladog igrača, Zvezda jedno dobro obeštećenje
I ja sam eto te godine znači prešao, ovaj preselio se u Grčku, dobio dobre uslove života. Samo da se nadovežem na ovo. Ja koliko, ako sam, ako dobro sam informisan, aj tako da kažem. Da. Sad ne znam da li ste iste godine svi otišli, ali Dule Jelić, je li tako? Da. Darlać je tu bio. Da. Pomozi mi još... Vidi ovako, Pecarski... To je neka, to je otprilike sve neka vaša generacija, to je tu godinu gore dole. To je tačno, ali pre toga Milan Tomić... Pa, Milan Tomić. Bane Prelević, Pecarski, znači to, oni su negde otvorili vrata. Aha, i oni su krenuli prvi, posle toga idu Gurović, pa ide, ide Dule Jelić, pa ne znam, Saša Lazić, Milan Reljić, Peđa Stojaković i tako, Dušan Vukčević, ma mnogo nas. Bravo, Dušan Vukčević. Mnogo nas, Nemanja Ćuk, mnogo nas je tad otišlo i sad kako se kome otvorilo, kako je ko imao sreće. Dobro, ti nisi kao Gurke da su mu obećali jedan klub, odveli ga u drugi. Ne, nisam, ali šta se dešava? Zbog velike količine tih naših igrača koji su otišli i sve ista generacija, pričamo o generaciji 7-6, 7-5 koja je bila onako jako dobra, a u isto vreme grčka generacija 7-6 osvaja, pa sad da li je evropsko ili svetsko, ali to su ti oni igrači Janulis, Regijas, sad ne mogu da se setim, ali jako dobra generacija gde su oni videli da u stvari oni imaju jedan određen kvalitet, da oni nemaju potrebe za toliko mladih igrača sa strane. Znači već su i oni na neki način počeli da izbacuju svoje, svoje domaće košarkaše i pobunila se ta njihova javnost zašto odjedan put tolika količina Srba naturalizovanih dolazi, dobija papire i kreće da igra kao domaći igrači. Uzimamo mesto njima. Jasno. I oni stopiraju naše licence i praktično eto 9-3, 9-4, 9-4, 9-5 dve sezone mi ne dobijamo pravo igranja ni jedne utakmice. Wow. Da. Ni juniorske, ni seniorske, ništa, ništa, ništa. E sad, znači, zbog toga ti pričam, ako se vratimo na ono Moka Slavnić, Saša Đorđević i tako dalje, pa se negde pominjalo zašto Srđan nije dostigo, ovaj, mislim da je tu napravljen jedan prekid onako značajan. Pa dve godine vidi da... Znaš, mislim da je nijednu utakmicu samo treniranje, a pritom, znaš da je meni neko rekao, vidi, nećeš igrati dve godine, ali ćeš za dve godine tog i tog dana dobiti šansu i igraćeš. Pa bi ja napravio... možda neku drugu odluku, otišao možda u Ameriku, otišao ovde, onda vratio se u Srbiju, odigrao neku ni ligu, nešto, znači bio bih u nekom takmičarskom ritmu, međutim, dešavalo se da mi nismo znali da će se čekati dve godine, nego je bilo grčki avrio, znači sutra. Popularni avrio, da. Znaš, i onda ti dve godine čekaš avrio, znaš, i stalno je bilo ono, evo sutra, evo sutra, evo sutra, i raste nervoza, ti treniraš ko... onako mazga, znači spreman sam bio ko nikad u životu, nažalost ta spremnost je bila trkačka i individualna, a ne ona iskustvo igranja, pritom odlazimo u ligu koja je tada najjača u, u Evropi. Najjača, znači ubedljivo od 93. do 90. negde 7. 8. je grčka liga bila nenormalno jaka. I tu kreće početak njihove dominacije u Evroligi sa Dudom Ivkovićem, sa Božom Maljkovićem, kasnije sa Željkom, ali tu već oni dolaze svake godine Olimpijakos, Panathinaikos do Final Fora i kreće onako jasno ovo što su danas. Da. A nije postojala neka opcija da, da odeš odatle u tom momentu da pozajmica kažem ti jeste bila je, ali znaš kad ovaj dođe mi ne znam neko iz kluba i kaže mi ima sledeće nedelje, ma 100%. Znaš, mi čekamo nedelju dana, ma evo sledeće nedelje, pa mi onda daju prijateljsku utakmicu 40 minuta i odigram dobro, oni kao, ma to je to, tebe čekamo, ti si taj. Znaš, i stalno te drže, stalno, pritom da kažem da, da ovaj, dobre sam dobio i uslove života i ugovor mi je bio dobar, ovde nikad teža situacija, mi smo tada, moja majka i otac, pomagali smo dosta ovde i mog brata koji je studirao u Srbiji, na, na žalost, ovde su ljudi bili na prinudnim odmorima i na neplaćenom i na tako da dosta toga što sam ja tamo ovaj, i zarađivao i što sam imao šansu i nešto i da, da stvorim je prenošeno ovde i pomagano je da bi se izdržala ova teška situacija.
Tako da, okej, okay, desilo se to u jednom dobrom trenutku. Jesi za... samo ti bio, ovaj, aj svi. Kažemo, banovan ili svi? Svi, ali Peđa je bio banovan, ne svi. Gurović je dobio šansu. Recimo, stopirali su nas četvoricu, petoricu. Čak su nas nešto i suđenja neka su bila i to se posle prolongiralo, išli smo po neke papirologije, nešto i... Ovaj, međutim, Peđa je uleteo u pauku u to vreme, Šakota, pokojni Duda Ivković, ne znam sad ko je bio pre, ali mislim da je prvo Duda, pa posle toga Šakota, pa Struja Lukajić, pa ovaj, Bane Prelević, Zoran Savić, znaš, ja nisam imao nikoga u Arisu, znaš, ja sam u Arisu imao gomilu nekih Grka, Amerikanaca i tako dalje, Đurović je nažalost bio samo vlada 3 meseca, posle toga je otišao, pa sam imao neke grčke trenere, pa sam, tako da sam ja ovaj, negde se snalazio sam. Išao sam po teretanama, po parkovima, trčao, radio, šutirao napolju na otvorenim terenima i radio treninge sa ekipom praktično, ali ekipa, znaš kako je, kad se bliži utakmica, da, ti sedi sa strane, ono, rastrči se malo, hendikep i ovde, onda i posle ajmo 5-5 igrao, vidi na koje računa. Da. Prijateljske utakmice sam dobio, šansu, igrao sam dobro, nadao sam se da će to da se ovaj, desi. Ali dve godine. Peđa je dobio šansu druge godine. Peđa je pauzirao godinu dana, a druge šanse mu je FIBA dozvolila da igra evropsko takmičenje, a ne grčko. Znači, Grčka je stopirala nas da igramo grčku ligu, a mi smo se žalili, čekaj, pa izvinje, li imam ličnu kartu, imam pasoš, imam državljanstvo, imam, pa kako onda ne mogu da igram? I onda FIBA ti kaže, možeš da igraš internacionalna takmičenja i tako da je Peđa tad recimo igrao neki kup koraća ili nešto i opet značajno je, znaš, kad da. Ti odigraš i 10 utakmica i u nekom takmičarskom si ritmu u odnosu na moju ekipu koja je nažalost tada Dinamo Moskva, ispali smo u onom nekim kvalifikacijama, ja sam odigrao 2 utakmice u te 2 godine. Maler, kako naš. Pričam, bote. Da. Ju. Tako da prva praktično godina ovaj, u kojoj sam zaista dobio šansu i gde smo mi ovaj, posle čak završili ili četvrti ili peti kao Aris je bila ta treća godina u kojoj sam ovaj, eto, počeo da igram. E sad, znaš kako je kad u drugoj si zemlji, u drugim... To isto me zanima, si otišao sam dole, sam. Bio neko od tvojih, je, da. Kako to izgledalo kad te dovedu... Ajde, okej, okay, Solun je Solun, ali da. Ti dolaziš iz Beograda, klinac i... Da. Mislim, kako se naviko dole, ono, kako pa si uslove dobio za život? Sjajne. Bilo mi je teško da prelomim, mislim, ono, kao idem, ali kad sam otišao tamo, već sutradan je bilo, super, tu sam, dobio sam dobar apartman, dobio sam, živjeli smo svima jedno brdašce iznad Soluna koje se zove Panorama, kao pogled, odnosno Panorama, oni kažu Panorama, i tu je bilo svi ovi Paokovci, Raklis, fudbal, košarka, sve, znači naši što su bili odavde ljudi su bili na neki način smešteni u tom delu gde sam se ja tada družio, znači i sa Peđom i sa njegovom porodicom i Milan Reljić, Raša Nesterović je bio u nekom trenutku tamo, ali nije odlučio da ostane, nego je otišao u Olimpiju, pa je posle krenuo ono Kinder Bolonja i šta je već. Ovaj... Ljupko Petrović, recimo njegov sin Srđan koji je tamo studirao, pa onda Vlada Đurović, njegova deca, pa ovaj Šakota, pa onda Zdravko Radulović, naš veliki igrač koji je bio tada stare Jugoslavije, ovaj, je igrao, pa sam se s njim, tako da bilo je mnogo, mnogo naših ljudi, Zoran Savić, Bane Prelević, svi smo tu živjeli u komšiluku jednom, tako da mi je to olakšavalo tu situaciju da ja van nekog onako ovaj, treninga imam s kim i da se vidim i da pričam i o vremenu sam ja naučio grčki, ali sam se osjećao, znaš, opet ti si nekih 6-7 sati kolima od Beograda, mislim, nije to sad ne znam gde daleko, tako da ovaj, dolazili su moji, obilazili su me, pružali mi podršku, bili sa mnom, tako da, ovaj, eto, kad je to krenulo, krenuo sam i nema šta. Mislim, jasno da, ali opet neke te tranzicije znaju, budu bolne, znaš, opet to odlaziš, ali imao si dobro tu komunicu naših ljudi da ti je to ovaj, da. Koliko toliko pomoglo da prođeš to lakše, ali opet na kraju
dve godine bez utakmice, to je... To je strašno i to mi je prekinulo moju, da kažem, karijeru. Kasnije sam ja opet, ajde, vratio sam se ja u nekom trenutku, otišao sam posle toga u Italiju, odigrao kvalitetno 4-5 godina, na osnovu tih grčkih papira na kraju krajeva, da nisam imao, verovatno ne bi ni stigao do Italije tad u to vreme. Bravo, da, to je... Ali je bilo to pravilo Bosmana, da sam ja kao domaći, kao Evropska unija mogao da dobijem pravo igranja kao domaći igrač i onda me posle te moje četvrte godine u Arisu me potpisala sadašnji Armani, mislim. Tako je, da, Stefanel, da. Mislim, pričat ćemo i oko toga, ali da završimo Grčku, šta da ti kažem, bilo je teško, bilo je i lepih trenutaka u smislu, Aris je tada bio zaista veliki klub i uvek je veliki klub, ali ti kad uđeš u Aris tada i kad se negde pojaviš, svi znaju da si ti deo tog tima i tu u to vreme sa takvom ekonomskom nekom ovaj situacijom te bogate zemlje u tada Grčke i svega bilo je stvarno lepo, mislim. Dobro, da, on je lepo za život. Lep grad i more i klima i sve to, ali hoću ti kažem i ta neka vrsta popularnosti i toga da ti uvek te čeka sto, uvek možeš da, neće da te, uvek te čašćava i uvek ovo, uvek ideš preko reda, uvek, mislim, zaista imaš nekih, ono, da kažem, beneficija, da, kao, tako da, znaš, kao klinac, kad odeš i kad vidiš sve to, dolaziš iz jedne zemlje koja je tada u polu raspadu, nažalost, oni te izvedu na buzuki, znaš, ono, već zatrpavanje cvećem, muzika ovde, onde, sutradan igraš protiv najboljih evropskih svetskih igrača, treniraš, mislim, zaista, bilo je lepo, ne mogu da kažem, primanja su bila dobra, ugovori su bili dobri. Četvrte godine smo, Piksi Subotić, Slobodan Subotić je bio trener i osvojili smo Kup Koraća, evropski, Aris, gde sam ja bio deo tima, nažalost nisam dobio šansu, to mi je bila izlazna godina četvrta ugovora gde su oni već ono rešili da nekim drugim igračima daju šansu i ali mi ostaje da sam eto sa Zvezdom osvojio nacionalno prvenstvo, a sa Arisom jedan evropski kup, da, koji u to vreme bio ekvivalentan sadašnjem Evrokupu, da. Tako je, da. I eto, to mi je ostalo onako jedno lepo sećanje. Na kraju te sezone ja pakujem kofere i... Reci mi ovo sad, pošto znam da su... svi su imali neke probleme sa vojskom, sa... Da. Si morao ti da služiš? Morao sam, ali nisam. I imao sam problema. I desilo se sledeće da prejedno dve godine mi zvoni telefon i predstavi se neka gospođa i kao zovemo iz vojnog odseka, pa ja kažem, pa dobro, znate vi koliko imam godina sada, pošto ja sad u tom trenutku imam 44-45. Pa dobro, kaže to, nije još zastarelo, ti si još vojni obveznik. Da. I dalje, dalje proganjaj. Međutim, do 45. Tako da kad sam ušao u 45-u, to je su onda, praktično više me nekači vojna obaveza i eto, prošao sam bez služenja vojske. Tako da sada sam okej, nemam. Šakota, da. Ovde kad je bio, da. On je rekao da je išao je, kako mi je objasnio, išao je neku letnju, neku civilnu vojsku, nešto je, ali... Prespava jednu noć u kasarni, podignu zastavu i posle toga ode na, mislim, to je trebalo da bude tako i Peđa je tako služio i mnogi, nije tu bilo sad nešto kao... dramatično, ali ranije je vojska njihova bila dve godine, pa godinu i po dana, u tom trenutku kad sam ja tad u tim mladim godinama i to je bilo, zamisli sad, dve godine nisam dobio licencu igranja, a sad još dve godine da idem u vojsku, znaš, pa mislim, taman onda... Čekaj, da, da, tako da smo to... Mi da igram, a zovete me u vojsku. Ne, nije, regularno sam ja to sve službenim putem odlagao upisivanjem fakulteta i sve to bilo regularno. Kasnije sam otišao da živim u inostranstvo, nisam više živio u Grčkoj, tako da sam ja po njihovim, prijavljivo sam se u njihove konzulate i ambasade širom Evrope gde sam igrao u drugim zemljama i sve to bilo okej, ali kažem, zastareo je slučaj sada sa napunjenom 45-om i konačno sam slobodan od ovaj... Zavisli kao, aj kao dođe da oslužiš vojsku. Da, baš sam se iznenadio onako, rekao, Bože, i to su me našli ovde u Beogradu, znaš, mislim, okej, ja sam ovde
naš pasoš, naša dokumenta, sve nemam ja. Ovaj. Dodirnih tačaka sa Grčkom više potom i ono kad su nama skinuli vize, koliko već ima godina, mislim, putujemo normalno, ja ni ne obnavljam taj grčki pasoš negde, ga ni ne koristim više, nego ono, imam državljanstvo, nacionalnost, ali okej, okay, putujem sa srpskim i to je to. Mislim, u Iranu sam Srbin. Oni su beše, svi su imali, to je više, ali opet ti verovatno nisi upao u to. Srbija, Grčka, kad su birali ko će ko... Bio sam u tom paketu i svi smo izabrali Srbiju. Bravo. Svi smo, znači, ali dobro, ja nisam bio tad kalibar tog, odnosno bilo je nemoguće u konkurenciji, ne znam, Saše Đorđića, Danilovića i tih fantastičnih naših igrača uopšte doći do ni šireg spiska, ali su nas zvali na razgovor i bilo je, ne znam, Peđa, Vukčević, Tarlać, ovaj, onaj, i ja sam, između ostalog, i ako... Jel, nije tu bilo dileme, nije tu bilo pitanja, prvo, ni Grci nas ne bi zvali. Jer oni imaju svoj ponos, imaju svoje igrače, imaju svoje kvalitete i uopšte nije bilo pitanje da li će neko od nas nastupati za njihovu reprezentaciju. Ali je protokol morao da se odredi ili moralo je da se izjasnimo. I mi smo se svi izjasnili za Jugoslaviju, za Srbiju. Da, tada je bilo Jugoslavija, da. I već te godine ili naredne neki od tih nas, da kažem, naturalizovanih su se priključili, Peđa Gurović, već ne znam, ne mogu da setim ko još, ali dobili su... Vukčević, ali da, moguće, da. Moguće da dobili su poziv, bili su u našoj reprezentaciji i kasnije su igrali najnormalni... Bilo nešto, znam da je bilo neka sporna situacija, pa su oni zatezali kao te neke odnose, zašto idu ovamo, ali da. Moguće znam da je nešto bilo, ali kažem ti, u realnosti nije to ništa bilo toliko, jer nije dovođeno u pitanje. Mislim da je, evo sad ću ti reći jedan podatak, recimo ja sam, kad sam prešao u Milano, igrao sam sa Jorgosom Sigalasom, grčkim tada reprezentativcem koji je iz Olimpijakosa, kapitan Olimpijakosa, prešao u Milano i u tom trenutku je kapitan i grčke reprezentacije A selekcije. On i ja, pošto ja tad kao Grk isto, Srbin Grk koji priča grčki, odmah smo se ukapirali, on je došao isto u Italiju, njemu je potrebno da ima i društvo i mi smo bili jako dobri bliski drugari, cimeri na putovanjima i sećam se uključenje uživo na grčku televiziju studio, njega intervjuš, a mi smo u sobi u karantinu u Milanu ili neka utakmica, putovanje, nešto, i vodi se ta priča, debata o tome da li će naturalizovani biti pozivani, igrani, gde on i ja sad, tu smo cimeri, šta god radimo, šalimo se, zezamo se ovde, onda počinje program, on kaže... ukoliko jedan bude bio pozvan iz taj naturalizam, ja i moji svi kolege nećemo se odazvati pozivu reprezentacije, znaš. Tako da nije bilo tu u realnosti nikakve šanse, niti priče da će zaista neko od Srba zaigrati za koliko god da je i Peđa bio već i velika zvezda i došao i do drafta i do NBA, i da onda nikad nije bilo priče da će neko od nas zaigrati. Ni sa njihove strane gde su oni bili isključivi, ako se neko odazove, ako se neko pozove, da će oni bojkotovati onda Pa je ovde, ajde sad, kad smo već kod toga, ovde se kod nas provlači nekako ta tema da bi možda trebali da uzmemo nekog sa strane da pojačamo. Kako ti gledaš na to? Pa znaš kako, vrlo je onako... Nije sada nisam direktno u celoj priči da bi znao šta konkretno, kakvi su planovi reprezentacije i selektora i svega. Mogu da gledam da pričam na osnovu rezultata, ali mogu da kažem isto da Španija jedna to uradila pa je osvojila evropsko prvenstvo sa naturalizovanim Amerikancem, gde njegovi igrači su ga prihvatili najnormalnije i nisam za to. Mislim da mi treba da dajemo šansu našim igračima. Mislim da imamo jako dobre i dalje igrače i talentovane, ali jednostavno neko mora da im da šansu i neko mora da možda žrtvuje nešto. Možda ne moramo mi svake godine da budemo za medalju, ali možda možemo da napravimo ekipu koja će posle 10 godina biti osvajač nečega. A za to mislim da je teško i jedno i drugo je sad. Ne znam kako ti kažem, malo je to teško pitanje, nije možda za mene, ali neka bude da nisam za to, da bih voleo da igraju naši domaći igrači u reprezentaciji. Opet, ako se to i desi, ako neko to uradi, ako se bude pozvao, kao što recimo Marina Maljković u ženskoj reprezentaciji, pa postiže sjajne rezultate,
Nemam ništa ni protiv toga, mogu samo da kažem svaka čast i da im poželim sreću. Da, ja iskreno nisam, nisam za tu opciju, mislim da ako je već nacionalni tim, treba ljudi koji su ovde rođeni da tako igraju. Tako je. Bosanci mogu, to su naši ljudi. Tako je. Ali nisam, definitivno nisam za to, nadam se da se neće nikad ni dogoditi, tako da... Da. Evo, Argentina, ja mislim, primjer, igramo s našim ili to je to. Jesmo, naša reprezentacija predstavlja svoju zemlju. Zašto bi nekog dovodili tamo? Slažem se, kažem ti, nisam ja, ali ne bih ni da osporavam nekoga ako se neko odluči na to. Ima on svoje razloge i znaju zašto. Mislim, svakako nas neće niko ni pitati, ali eto, mi da kažemo. Neće, mi da kažemo mi, šta mi, mi nismo, ali opet neka drugi odlučuju, a mi možemo da kažemo. Jasno. Da. Prelazak u Stefanel. Da. Ti ajde ovako, dole si već to propustio si dve godine, pa si posle i dobio neku šansu, ali oni nisu da računali na tebe, ili si ti krenuo da tražiš nešto bolje u tom momentu? Aris je tada isto imao neku ideju da ja potpišem ugovor sa njima novi, a da onda me proslede, bila je ekipa u Atini koja je ušla u prvu ligu Ambelokipusi, tako nešto, bila je jako dobra ekipa za mlade igrače i bila je ideja ideš tamo godinu dana pošto treba ti iskustvo i posle toga gledamo da li ćemo da te povučemo nazad ili šta ćemo, ali nije bilo sporno da odem ja na godinu dana, bilo je sporno što su oni hteli jedan duži ugovor, da oni kontrolišu, a da me šetaju i da idem gde oni kažu. Znaš, s ove tačke gledišta opet ok, dobra šansa, što da ne, Atina, lep grad, opet jaka liga, prva liga, sve to super, međutim dešava se to da kreće Bosman 1. Bosman 1 je u to vreme bilo pravilo da ti kao član Evropske unije ili Evropske kao državljanin imaš pravo rada u Evropskoj uniji u svojoj oblasti, znači u svojoj profesiji i u košarci, da igraš bez osporavanja. Jer tada je u drugim ligama, recimo u Italiji, su bili sve Italijani i dva stranca. Od te sezone, znači kako meni ističe ugovor sa Arisom, Bosman, taj igrač koji je pokrenuo taj slučaj, u stvari koji ih je tužio, dobija presudu i obara ceo slučaj i otvara vrata svima nama praktično koji smo, eto, iz Grčke sam ja tada u tom trenutku mogao da odem u bilo koju drugu zemlju Evropske zajednice i da dobijem šansu da igram kao domaći igrač bez toga da me neko tretira kao stranca. Da. I to meni u tom trenutku otvara ceo svet, mislim, celu Evropu, praktično. Međutim, nisam bio u nekoj zavidnoj situaciji što se tiče ni statistički, ni igrački, ni, znaš, dolazim iz Arisa gde sam vrlo malo igrao, gde sam skrenuo pažnju na sebe kao talentovan igrač. Opet pričamo o nekom igraču koji u tom trenutku tek ima 21 godinu. Znači, nisam ja sada, tek treba ja da igram, znaš, sad kad pričamo nekom od 24-5 pa kažemo mlad, znaš. Ali meni tada već godinu dana seniora zvezde, 4 godine inostranstva, pa kao osjećaš se u stvari 21 godina, tek krećeš. I vrlo je interesantno to, mogu da kažem, sudbinski mi se desilo to. Niti sam planirao, niti sam znao, niti gađao da ću ja završiti u Milanu. Šta se dešava? Zabavljao sam se sa devojkom koja je živjela i radila u Milanu tada. I kad mi se završila sezona u Grčkoj, otišao sam kod nje da je posetim i ostao sam mesec dana tamo, gde smo bukvalno obilazili, uživali Venecija, Rim, ovde, onde, išli malo da mi pokaže Italiju i ja sam trčao, radio sam samo vežbe i u nekom trenutku smo otišli u neki restoran u Milanu gde sedim i čujem neko priča srpski pored mene. Gavrilović Andrija, znači, koji je sad do pre dve godine bio trener Zvezde, nešto kad je bio Tomić, Okay. On je već tada bio u Italiji godinama, počinjao je nešto da radi kao trener i počinjao je nešto da sarađuje sa nekim italijanskim menadžerom. Mi se nešto znamo, nešto pre 100 godina, on je stariji od mene, ali on je tada bio u Tašmajdenu kad sam ja bio u Pionirima Zvezde. I on mene vidi i kaže, ja se tebe sećam kao klinca Zvezde, znači to se dešava u Milanu, mi sedimo na večeri, pa ja kažem, ja se negde isto tebe sećam, šta radiš, on kaže, i tako krene priča, on meni kaže, pa gde si, šta si, pa kažem, nigde, tražim klub, pa kaže, da igraš u Italiji, pa ja kažem, pa kako, hoću, kaže, ima neki menadžer, Dario Santoli, kaže, ja sa njim sarađujem, idemo da te upoznam i možda ti on nešto naći.
E, i tako to kreće. Mi odemo, nađemo Santrolija. Santroli kaže, ovaj, ti si mlad, perspektivno imaš taj, te papire, mogli bi nešto nađemo. Ali te niko ne zna u Italiji, nemaš ništa, naš, nije to sad vreme ovih highlights YouTube-a, da, ono, da, pričamo... Da. VHS kaseta. A da, pričamo 97. godina gde sve to drugačije i on mene šalje na probe. Ajmo, kaže, idemo u Pistoju. Pistoja je tada A2, znači Lega Due, to je njihova italijanska druga liga i odem nedelju dana tamo, jaka liga, sve to zaista i druga liga je fantastično u Italiji. Gde je godinu dana pre toga Dule Vujošević bio trener i Dule prelazi iz Pistoje u Scavolini i neki Italijan, njegov pomoćni trener, uzima tu ekipu Pistoje i ja odlazim nedelju dana i oni kao, super si, kao sve, ali treba nam neko iskusniji. Zatvore mi vrata. Znaš, vratim se kod Darija, kažem, nismo prošli, šta ćemo dalje? I kreće prva generacija, pomozi mi sad, oni turniri u Trevizu, ovaj, kampovi Nike Summer League, što ima, što okupe najveće talente. Da, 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 ali ja kad sam bio, to bio Adidas. Ja. Reebok. Reebok, Nike, Adidas, nije važno. Bra, znači, pričamo prva generacija, 97. leto, gde to kreće, i on meni kaže, aj probamo to. Kaže, odeš ti lepo u Trevizu, tamo će biti svi scouti, svi treneri, sve, i četiri ekipe bilo, podelimo se, valjda prijavi se 50-60 igrača i ti odigraš tri utakmice u 4-5 dana, kako odigraš i... Upadnem u ekipu kod Zareta Markovskog, znači na trenera sa naših prostora, koji mi je dao šansu. Odigram fantastično. 20 nešto pojena, prva utakmica, željam dokazivanja, nisam ono dugo igrao, znaš, već ono, i druga, ne znam, 14-15 ovde, onda... Santroli umire od sreće, mislim, Dario dolazi posle toga, a sad kažem ti, u publici tu su sve veliki treneri, sve veliki menadžeri, svi, i kaže, ovo je fantastično, kaže, ovo imamo, kaže, dve ponude, kao koje su, kaže, Benetton iz Treviza i kaže, Stefanel iz Milana. I sad ja ono, ajde, čekaj, nisam te dobro... Čekaj da sednem. Da sednem, da. I to, znaš, nisu oni sad potpišu te na godinu dana, znaš, nego to su 4-5 godina ugovor, jer ti sa 21 godinom oni potpisuju igrače na 4-5 godina. I mi kao, pa dobro, pa gde ćemo, šta ćemo, znaš, pa on kaže, pa ti odluči, kaže, ovde ti je to i ovde ti je to. E sad, prvo ja u Milanu već mesec dana, mislim, znaš, kod devojke, kući upoznao grad, ono, ona ima tamo neki, ono, život koji je, i sad ja sam već tamo se odomaćio. Trevizo mi je nepoznat, opet Trevizo je velika, Benetton tada velika ekipa, međutim, Trevizo mi je odmah rekao da potpišemo na 4 godine i da me šalju na kaljenje. Aha, kaljenje. Da, i vraćaju me nazad. Milano je bio, odmah krećeš, tad Nando Gentile, veliki njihov igrač koji je dolazio iz povrede, on je ukrštene ligamente imao i trebalo je da mu neko bude backup, znači sa klupe da kreće. Oni su procenili tada da bi ja to mogao da budem. Opet Stefanel te godine igra i kup kupova, koji je kao sad Evrokup, i domaću ligu, daju mi četvrogodišnji ugovor, daju mi apartman, daju mi auto, daju mi sve uslove. I ja posle tog kampa u Trevizu potpisujem s njima ugovor, dolazim kod te devojke s kojom sam bio tada i kažem, možeš da otkažeš stan i da dođeš kod mene. da živiš u Milanu. I sad mislim, hoću ti kažem, koja je to sudbina, koincidencija, šta je to, mislim, ne znam, i mi praktično ostajemo tu da živimo onda u Milanu još, eto, nisam odradio ugovor do kraja, dve godine sam bio u Milanu, prve godine smo došli do finala Kupa Kupova Evrope i tu sam imao isto jedno onako značajnu ulogu i finale je bilo u Beogradu, ne znam da si ti toga se ne sjećaš, mlad si bio, ali igrali smo protiv Žalgirisa tada u finalu, Milano Žalgiris, Stefanel Žalgiris, izgubili smo nažalost u Pioniru, Beogradskom Pioniru, gde sam bio jedini, znači, sa ovih prostora ovde i pun Pionir, 7-8 hiljada ljudi, onako, kad sam ja sam imao neku minutažu od 16-17 minuta, sećam se da sam dobio onako lepe ovacije i da su me pozdravili i to mi je onako mnogo drag i lep trenutak, mnogo velika žalost što smo izgubili finale. Život u Milanu, fenomenalan, veliki klub, mislim da je vladan... Koga zatiče od, ajde kažeš veliki klub, koga zatičeš od velikih imena tamo?
To je ona generacija koja je Boša Tanjević stvorio u Trstu, pa su ih preveli sa Bodirogom u Milano i onda su oni ostali, bili su prvaci, igrali su Euroligu i tako da ja zatičem tamo Nando Gentile, Flavio Portalupi, Davide Cantarello, Warren Kidd i Ter Bailey, to su bili veliki tada NBA igrači koji su, Jorgos Igalas koji je bio grčki reprezentativac, i još nekoliko mlađih italijanskih igrača, kasnije su oni svi bili pri reprezentaciji, Marco Mordente, Mike Lori, Massimo Ruggeri, mislim, dobra ekipa u Milanu, oni su, mi smo igrali domaće prvenstvo u jednoj manjoj sali, Pala Lido, ove internacionalne utakmice u ovoj velikoj gde je sad Armani igrao u Pala Forum, Milano Forum, ovaj, i, ma nema tamo, nema greške, mislim, sjajna ekipa, sjajna organizacija, odlični uslovi, odličan ugovor. I su i tad bili, pošto pričajući sa Micom Mačom, koji je već bio tamo, da je to sve, ovaj, kakvi su uslovi tad bili u tih godina? Fantastični. Iako je već... Ne razmišljaš. To je koliko? Pa, 20 nešto godina. 97. 99. Znači, ja sam 20 plus godina je prošlo. 20 godina, znači, fantastični uslovi, ne razmišljaš ni o čemu. Oprema, treninzi, dodatni treninzi, opcioni treninzi, rehabilitacija, recovery, šta god, izuzetno. Pazi ovo, Andrija Trinkeri mi je bio treći pomoćni, recimo, tad u to vreme. Znači, on dođe po mene kolima, odemo na neki tretman, recimo, neku, ne znam šta, možda sam bio povređen, pa odvede me kod doktora, tad mu je to bila uloga. Da, znači Andrija Trinkeri koji je kasnije ono dobio posle šansu u drugim ekipama pa se izgradio izrasto na jednog vrhunskog, sad jednog od najboljih evropskih trenera, ali eto i on je bio tada priključen ovaj ekipi Milana. Ma nema greške, tamo je ono i život van terena i grad, modna industrija. Mislim, tu je bilo i što bi rekao Sale Obradović kad je bio i ovaj kafa i croissant. Sve je bilo i tu ti je, mnogo je lepa ta Lombardija, blizu Švajcarske, to sedneš, odeš za 45 minuta si u Luganu, recimo, pređeš samo, pa isto, mislim, Švajcarska lepa zemlja. Ono, mislim, ako pričamo o tim njihovim velikim derbima, to je ranije bilo Vareze, Cantu i Milano. Znači, sad je to Bolonja i ne znam šta se to, ali to mi pričamo o vreme 60-ih, 70-ih, 80-ih godina gde je, znači, Lombardija, taj deo gde se nalaze ti veliki klubovi, je bila centar italijanske i evropske košarke. Aca Nikolić, naš legendarni trener, je radio po tim ekipama i osvajao. I, znači, tako da sam ja imao sreću da radim i da igram i u Milanu i u Cantu i da sam najveći deo tih sezona u Italiji proveo u toj regiji, toj oblasti. Držao si se severa, što bi rekla. Ovaj. Držao sam se i bilo mi je, nisam se bunio. Pokajao, da. Pa, svi hvale, da, pogotovo Milano, da. Milano je ono top, ali gore koje Mico isto Cantu kaže da isto bi prelep. Cantu je isto živito, fanatični navijači, onako i ne gubiš vreme u Milanu, ti ipak treba malo vremena da odeš negde u Cantu, sve na dohvat ruke. Ovaj, mnogo zelenila, mnogo lepa priroda, sponzori koji te opet onako i poštuju, koji fantastično. Opet hoćeš da odradiš trening u Cantu, sedneš u auto, za 40 minuta si u centru Milana, ručaš, večeraš, vratiš se, spavaš, odeš sutradan do Švajcarske. Mislim, Milina, stvarno ono... Koliko je bitna pozicija. Jeste. Znaš, pogotovo da, u tim sredinama gde je... Da. Oko tebe sve to lepo što može da se vidi. A opet, znaš, i u tim krugovima, ajde, fudbal je, znamo šta je u Italiji, fudbal, košarka. Si prisustvovao ovaj... Živeo sam u Milanu, recimo, na kilometar peške od San Sira, Giuseppe Meazza stadion, i naš klub je tada, ajde, Armani je i tada bio jedna vrsta sponzora. Mi smo imali, recimo, kartice od 30% popusta na kompletana i Giorgio i Emporio Armani, i mogli smo tamo da kupujemo, ali nije bio glavni sponzor, glavni je bio Stefanet. Ali je klub bio tako dobro organizovan da je, recimo, sa Milanom i sa Interom, fudbalskim klubovima, bio u jako dobrim odnosima, gde su njihovi, Dejo Savičević je tada bio velika zvezda Milana, on je dolazio na naše utakmice, gledao naše košarkaške utakmice, uveče bi otišli, recimo, u diskoteku ili negde zajedno.
Ne malo puta sam viđao one velike njihove zvezde po razno raznim restoranima, diskotekama, Ronaldo, ko je tu bio, Christian Vieri, ovaj, Maldini i tako, mislim baš ono sam krem njihovog futbala tad u to vreme, a kažem ti, živeo sam pešaka, onako jedna lagana šetnja da se proštam do stadiona, imao sam ovaj, stalno te propusnice karte i gledao sam sve velike derbije, znači od Juventusa, Lazija, Rome, Milan, Inter, šta god je bilo, jer oni su igrali nedeljom recimo i mi smo, sate, mislim, pa nešto, da je termin, i sada mi recimo ako smo igrali subota i onda je meni nedelja slobodan dan, onda lepo proštam, odem, odgledam fudbal uveče, a onda su svi ti fudbaleri i sve to, jer njima je ponedeljak neki prepodne neradan recimo tad u to vreme, tako da baš je to onako organizovano da ti tu nedelju iskoristiš onako punim plućima. E, i onda odem na utakmicu, odgledam utakmicu uveče, izađem, restoran pa malo i tako, bilo lepo, bilo je fantastično. Ko zna da uživa ovaj, idealna sredina. Znaš šta, mnogo mi se brzo desilo ovaj, Zvezda, Aris, Stefanel, odnosno Armani. Mislim, to su jako velike košarkaške ekipe u tom trenutku. Mislim, pričamo o Arisu koji je tada 10 godina bio prvak. Znači, možemo da pričamo da je to sad Olimpijakos. I Milano koji je tada bio mnogo godina značajan i prvak i sve, znači kao što sad pričamo, znači kao da se nekom klincu sada od 15-16 godina desi Zvezda, pa ode u Real Madrid, pa ode u Kinder iz Bolonje ili ovaj kako se zove sada, već ne znam, ili negde, i bude u prvih svojih, u početku svoje karijere u tih nekih 7-8 godina, bude u te tri velike ekipe. E, to se meni desilo recimo u tih mojih prvih 7-8 godina. Nažalost, nisam se naigrao košarke zbog svih tih okolnosti. U Italiji jesam igrao i imao sam dobru ulogu, ali u Grčkoj ne toliko. U Zvezdi mi je bilo fantastično osvojena titula. Jedan taj evropski trofej sa grčkim Arisom, jedno to je evropsko finale sa Milanom, ovaj, tako da ne mogu da žalim ni za čim. Lepo se živelo, lepo se zaradilo. Ovaj, upoznao sam, naučio sam i italijanski, tako da ovaj, eto, iskoristio sam. Me sad zanima samo ovaj, pošto je, ajde kažeš, Italija, sve super bilo, da. Ovaj, zašto nisi ostao tamo duže? Ti se vraćaš posle u Zvezdu? Ne, imam ja do Zvezde još dve godine Italije. Imaš Cantu, je li tako? Imam Trst pa Cantu. Trst, bravo. Da, šta se dešava? Treća sezona moja u Italiji počinje i izlazi Stefanel i dolazi Sony kao glavni sponsor i kreće malo onako rekonstrukcija ekipe, gde ja i možda Portaluppi, dvojica igrača od kompletno cele ekipe, ostajemo tu. Dolazi za trenera Marco Crespi i jedna jako mlada ekipa gde mi počinjemo onako ne sa velikim ambicijama. Ja sam imao veliku želju da se dokažem novom treneru. I pored svih njegovih treninga bio tu neki park blizu moje kuće gde sam ja išao i sad ono trčim stepenice i trči, to je ono Saša Obradović sistem na koji sam ja, odrastao kad sam imao 16 godina, sad ja to isto radim kad sam tamo. Ja sam sebi nabio tu odgovornost i moram ja da budem najspremniji od svih i tako dalje. U nekom trenutku počinjem da preterujem sa treninzima i osjećam da me boli stopalo i boli me toliko da ne mogu da se oslonim na stopalo i odlazim na snimanje i ustanovi se mikrofraktura, znači polomljena mi je jedna koščica, ta četvrta već kako se zove, ovaj, u levom stopalu i dva meseca praktično pauze. Kreće tek sezona kod novog trenera, kod nove ekipe, gde gubim onda praktično ovaj, šansu da mu se dokažem. Da. Oni su imali klauzulu u tom našem dugogodišnjem ugovoru da ukoliko u te 4 godine hoće da me daju u neku drugu ekipu, da su mogli da iskoriste to pravo. I kad sam se vratio posle povrede, ovaj, to je negde decembar, januar, oni meni kažu da je bolja opcija da idem u Trst A2 Liga, koji se bori za ulazak u A1 i gde će dobiti značajniju veću minutažu posle povrede i gde će za to mene biti, gde će to meni biti onako ovaj, bolje za moju karijeru. I ja prihvatam i odlazim i ne pravim grešku. Znači, doživljavam možda i najlepše trenutke tada u Italiji i u svom životu, jer mi osvajamo drugu ligu, ulazimo iz druge u prvu, proglašen sam za MVP igrača finala ovaj, protiv Livorna, gde smo mi pobedili 3-2 u toj, znači ono,
2-2, pa Majstorica. Čak smo i gubili to finale negde sa poluvreme sa desetak razlike, a onda neki preokret uz ne znam, neke minijature i pobeđujemo veliko slavlje, ulazak u prvu ligu. Trst opet, Trst je naš. Mislim, to. Naš, znači ono, opet sam tu, sever, blizu mi je, da, Jugoslavija, ovde onde, nostalgija, puno naših ljudi, Boša Tanjević dolazi, gleda utakmice. Imao sam tu sreću da igram u ekipi sa Teomanom Alibegovićem, koji isto veliki igrač i sjajan čovjek i tako da, eto, tu sam ostao, znači, tu treću godinu Italije i onda posle te sezone Kantu mi je ponudio ugovor gde odlazim onda u Kantu. Tamo se zadržaš? Godinu dana. Radim, odrađujem tu sezonu tamo gde smo bili neka sredina tabele, imao sam značajnu ulogu, bio sam nekad starter, nekad backup. Znaš kako, to su ti vremena kad ti sad pogledaš da neko recimo u proseku igra 17-18 minuta i daje 7 poena, ima 4 asistencije, ti kažeš okej. Okay. Znaš, igraš u jednoj velikoj, jakoj italijanskoj ekipi, a ja sam tad bio nesrećan, znaš. Da. Znaš, a to je to, nemaš... Znaš. To su ti neki momenti, ti hoćeš više, daj, a u stvari to je sasvim... Brate, to je savršeno. Evo, sad da potpišem da se vratim i celu karijeru, da igram po jedno poluvreme i da imam taj neki učinak, uz naravno da mogu da pomognem ekipi maksimalno da se pobeđuje i da šta ćeš bolje, šta ćeš, mislim, znaš, ali tada ti kao mladi, kao naš, uvek ti nešto fali, uvek hoćeš više, uvek hoćeš bolje. Nije bilo ovih highlightsa, nije bilo ovih, naš, ja sam recimo imao tu značajnih utakmica u tom Kantu, dam 20 i par poena, 24-5 poena protiv Verone, u Veroni Louis Bullock recimo tada, koji je bio posle toga u Real Madridu nenormalan igrač, i Henry Williams, mislim, to su bili strašni igrači, Gianmarco Pozzecco, koji je sada, Carlton Myers, Danilović, mislim, hoću ti kažem, to su bili moji neki rivali, konkurenti na poziciji na kojoj igram. Imao sam ja tu utakmica po 20-ak i nešto poena, kad dam 11, ja neću, ne smem se javim kući, mislim, znaš, ono kao, podbacio sam. A dobro, postavio si visoke standarde. I nerealna, i visoka, i nije trebalo tako, trebalo je više da uživam, sad bih mnogo više uživao u, što ti kažeš, kafica i... Italija, ali dobro, to je tako vreme bilo, tad sam imao, 24-5 godine, još uvijek velike ambicije da ja dođem do nekog šireg spiska reprezentacije, nije se to toliko pratilo u našim, bio neki dopisnik, sećam se, jedan put nedeljno ili nešto izađe, pa kao tabela i rezultati, ko je koliko dao, to je to. Znaš, niko žurnal. Pa bilo ko, žurnal ili bilo ko, znaš, i sad kao, eto, Srđan dao 8 poena i 4 skoka za 16 minuta i to je to, znaš, mislim. Tako da, tad sam se dosta družio sa Miškom Ražnatovićem, našim najpoznatijim menadžerom, i on je dolazio i gledao mnogo tih mojih utakmica u Italiji, i što u Trstu, što u Milanu, što u Kantu, i baš smo onako provodili dosta vremena zajedno, i na njegov nagovor sam ja posle te sezone iz Kantua se vratio u Zvezdu. Iz prostog razloga što je i on ocenio i primetio i savjetovao me da ću ovde biti na očima ljudi koji možda mogu da me zapaze, ako su mi to neke ambicije da se probam još jednom u našoj ligi, da odigram i da pokažem da postojim i da možda dobijem neki poziv za... onda kreće ovde jedan deo koji je nezaboravan isto. To je beše 2001. 2002. Znači, vraćam se u Zvezdu. Počinje sezona, Zoran Krečković trener, Jadranko Nikolić kondicioni trener, Loki. Dogovorili smo se da dođem i oko tri, da kažem, igrača se ta ekipa napravila. Mene, playmakera, Duša Nedić četvorka i Đuro Ostojić petica. Priključeni mladi igrači, Tomislav Tomović, Dozet, Koprivica, Aleksić, Tica, i mi krećemo sa nekim, eto, ambicijama da nešto uradimo te sezone. Partizan nikad jači. Mislim, te godine Duško Vujošević, Vujanić, Šćepanović, ne znam ko je bio, Jovo Stanojević,
Vesa Petrović, da, mislim, ona generacija koja kreće tada da osvaja i koja igra Euroligu i odradili smo taj neki pripremni period jako dobro i krenuli ligu i pred ligu nam se desio peg da Đuro Ostojić odlazi u Partizan. Iskorišćava neku šansu da izađe iz ugovora, jer mu je već tada kasnila plata nešto u Zvezdi, ne znam šta, i značajno nas je oslabio. Dobijam i ja ponudu da idem u francuski Cholet. Jer Zvezda je tad kuburila sa parama. Zvezda je tada, jedno smo dogovorili, već je bilo nekih onako prevrata i upravi, i to je onda, ne znam koliko se ti toga sećaš, ali... Ja se sećam da je Zvezda uvijek kuburila s parama. Počinje sezona 7 dana, recimo, od današnjeg dana i nama kažu da ne možemo više da treniramo u hali Pionir. I mi trčimo u Hyde Parku svaki dan i počinjemo za 7 dana liku. Naš. I onda dolazi do neke reorganizacije uprave, tada su ušli, ne znam, gospodin Anđelković, Žeželj, gospodin Vesić i tako dalje, i tad počinje Zvezda da posle toga ono dovođenjem Zmaga i ostalog da kreće da pravi neke značajne rezultate. Ali ta sezona, ko ta sezona, je bila jako, jako teška. Iz prostog razloga što mladi smo bili, posle nekih 4-5 kola zahvalili su se Zoranu Krečkoviću, dobili su Mutu Nikolića, dovođenja su neka pojačanja u toku sezone, mi smo pobeđivali, gubili, bili smo tu u zona play-offa, u play-offu smo naletali na Partizan i izgubili, ali to sve što se meni dešavalo u slačionici i van i sam taj moj povratak, inače na ovu scenu ovde posle Italije i ajde Grčke manje više, ali Italije je za me šok. Gde je sve tamo šok. Po pravilima uređeno. Šok. Znači, mi odemo u taj Hyde Park, parkiramo automobile i dok mi optrčimo krug, jedan fali. Znači, neko je nekom ukrao auto. Hoću ti kažem, dolazimo na jutarnji trening, igrač dolazi u gipsu, nekoga je upucao to veče na splavu. Mislim, znaš, nenormalne stvari gde ja ne mogu uopšte da verujem. Pritom Zvezda, ajde, Zvezdino sam dete, odrastao sam, prošao neke mlađe kategorije, prošao jednu seniorsku sezonu, dobio šansu da budem kapiten, tad sam bio 2001. 2002. kapiten Zvezde, dresa brojem 4, koje za mene isto znači nešto i koji sam uvek maštao. I ja iz te velike ljubavi prema Zvezdi, naravno, trpim celu tu sezonu sa svim tim, da kažem, poteškoćama i kako god, ali mi je ostala onako kao jako, jako teška sezona. Jako teška. Jedna, ajde da kažemo, pogrešna odluka. Pa moglo bi se reći, ali prekretnica jedna, jer do tada, evo to kažem ti, kao mlad igraš u vrhunskim evropskim ekipama, dolazi taj trenutak vraćanja u Zvezdu i onda od posle te sezone, ja sam znači igrao još nekih 8-9 sezona, ali nikad više nisam se vratio na nivo tih ekipa od ranije. Onda je posle bila neka Poljska, neka Mađarska, neki Iran, opet bez ikakvih omalovažavanja, to su sve isto fantastične bile i ekipe i dobre prilike i svima sam jako zahvalan, ali na kraju krajeva, znači nikad posle te sezone nisam opet otišao na na nivo na kom sam možda bio pre toga. Jasno. Da. Ne mogu, da, ali opet, ne mogu da verujem, mislim, to je taj ludi period, ali da odeš na trening, trčiš krug na auto, nesto. Pa ne, znači šta je to? Znači onda, a njemu telefon u automobilu i onda on zove svoj telefon i javi se lik i kaže dobar ti auto, kao naš, da se dogovorimo za otkup i za mislim, katastrofa, naš, koje su to vremena, mislim, onda ti juri prijavljaju policiji ovde, onda, mislim, hoću ti kažem o čemu razmišljam, kakvoj košarci razmišljam. Znaš. Oh my God. Međutim, mogu da kažem, eto, tad sam odigrao jednu od najlepših utakmica u svom životu, derbi protiv Partizana, gde smo pobedili taj jaki Partizan. Gubili smo u punom Pioniru 17 razlike, mislim, negde druga, treća četvrtina, i onda smo ih stizali na kraju nekom mojom trojkom i dva penala pobedili tu utakmicu i svi veliki zvezdaši, navijači, drugari i sve pamte uglavnom taj derbi.
Znaš, kad se negde ja pojavim, ni Stefanel, ni ovo, ni ono, ali brate, ti si s onom trojkom pobedio jednu utakmicu Partizana i to je dovoljno za ceo život. Ima nešto i dobro u ima, kažem ti, to je fenomenalno i to je bilo stvarno nezaboravno i kažem ti, recimo Partizan je tako jak, Partizan možda 3-4 dana pre toga gostovao u Euroligi, ta u keramici, pobedio ih u gostima i dolaze puni samopouzdanja i mi potpuni outsideri sa tako nekom, da kažem, mladom ekipom. Oni će reći opustili su se. Malo su se možda opustili, mi ekstra motivisani, opet uđu neki šutevi kad ono, što ti ceo život i treniraš i nadaš se da će doći, eto, hvala Bogu, ta jedan je došao, ovaj. A dobro, naš, za pamćenje, da imaš šta da se prepričava deci. Naš, mislim, gledam, ajde sad pričamo o tome, pa ima lepih stvari, naravno. Naš, gledao sam neki intervju ranije, ovaj, aktuelan je i sada Nemanja Vidić, i sad pitali su ga onda o Manchester Unitedu i o svemu. On kaže, pre Manchester Uniteda nama je samo želja bila da li ćemo da igramo Zvezda, Partizan, mislim, ko je razmišljao o Manchesteru. Znači, ko klinac, ti rasteš, imaš jednu želju da zaigraš protiv, da zaigraš u Zvezdi, da budeš kapiten Zvezde, da daš go ili odlučujući koš Partizanu na derbiju da ih pobediš. Znaš. I onda ja kažem, čekaj, pa ja sam to sve dostigo, znaš. Okej, okay, bio sam, igrao sam protiv Zvezde, bio sam kapiten jedne godine Zvezde seniora, dao sam koš za pobedu protiv Partizana, protiv jakog, šta će više, super. Fantastično. Ispunili smo sve snove. Pa to, ajde da ne bude sve ovaj, da je bilo loše. Poslije da je tu bilo još ovaj, sad kad si nabrojio imena koja su sve bila, ovaj, bilo je tu verovatno još nekih zanimljivih anegdota. Mnogo. Sa Mutom Nikolićem je jako interesantno raditi, mislim, to je naš, ali sad ovaj. Čekaj, je li to sezona kad je Muta došao u Zvezdu pa ono spasio ispadanje, ne? Pa Muta se u više navrata vraća. Ja mislim da je godinu dana pre toga već bio u Zvezdi, pa je tu sezonu otišao u Radnički sa Krsta, pa je onda, ovaj, kad su Zorana Krečkovića smenili, onda je došao opet. Tako da je to njegovo drugo vraćanje u Zvezdu praktično. Ne sećam mogu sad se setim koje godine bila. Znam da je neka priča bila, on se vratio, sveća se i tih i ovaj, naslova. Ovaj bukvalno nešto da ispadne Zvezda iz lige, pa to je bilo godinu dana ranije. Ranije? Da. Aha, te godine kad sam ja bio, bili smo tu negde sredina tabele, ušli smo u play-off i ispali smo u tom četvrtfinalu baš od Partizana. Sećam se mene kad je video prvi trening, pošto ajde mi se nismo poznavali, ali on zna da sam ja igrao u Italiji i odmah me je prozvao Mario Puzo, mislim ovaj što je pisao kuma i onda je, mislim, znaš, meni je bilo kao dobro, kao okej, okay, ako je tebi interesantno, ja sam Mario Puzo, okej. Okay. Ovaj, tad smo potpisali Isaiah Morris, bio je možda ovaj, prvi stranac u Zvezdi posle ko zna koliko godina i ovaj, tamo na puti Amerikanac, pozicija 5. I sad sećam se, dolazi na prvi trening i čovjek je kopao s Marsa, ne zna ništa, mislim, ne znaš, te je došao, ovaj, i naravno, igrači su se odmah dogovorili, kondicioni trener, sad ćemo mi da ovaj, radimo neke nenormalne stvari, da on misli da je to uobičajeno. I sad sećam se, ovaj, bez zagrevanja, bez istezanja, bez ičega, svi skačemo 10 puta kolena grudi, 10 ovih sklekova, onda 9, 9, 8, 8, 7, 7, 6, do 1, 1, znaš. Umiremo svi, raspadaš se, znaš, mislim, ali svi trpe kao da bi videli da li će on, i on gleda, pro ne može da veruje, znaš, sad kao sad i on to treba da radi, i onda se kao kondicioni trener neko prestane, on se namljuti, pa ga otvore u ćošak, znaš, i ovaj kao stoji ceo trening u ćošku, znaš, i sad, i ovaj posle dolazi meni, kaže, ovo stvarno tako, znaš, i onda posle se opustio, posle smo ga uveli u... A u kakav doček? Pa da, znaš, i sad zamisli, odeš negde i sad ovi te odmah nagaze, maltretiraju te fizički kao da ti misli, po Bože, šta je ovo, nigde lopta, nigde ništa, radiš ja ceo trening, skačeš ovaj kolena grudi, radiš sklekove i ko neće da radi, ide u ćošak. Wow. Eto ti je... Šta je u njegove glavi bilo u tom momentu? Da, to su ti tako anegdote, znaš, mislim, ono gde ovaj... Komedija. Sljedeće godine oni prave onu reorganizaciju Zmagova, kako je tako? Sljedeće godine, ti da. Nisi... Ne. Nisi planirao da ostaješ? Ne.
Ja sam negde čak i hteo, ali oni su iskoristili, potpisali su Gorana Jeretina tada i bilo im je puno da plaćaju i mene i njega. I onda su iskoristili neku klauzulu da mogu mene sa mnom da sporazumno raskinu taj ugovor. Opet na nagovor Miška tada tražili smo da idemo ili zbog grčkih papira ili u Špansku ligu ili u Italiju. Bilo je nekih dobrih, da kažem, interesantnih ponuda, ali na kraju opet završim još jednu sezonu u Italiji. Italijanska A2 liga je tad bila Imola. Tako da sam onda tu otišao još jednu sezonu u Imolu. Čekaj, izvini, što mi Imola poznata? Pa poznata. To ima formula. Formula, mi smo na toj, da, tu je i poginuo Ayrton Senna na toj. A ima Imola stazu svoju? Imala je velika trka San Marina, koja se više, ja mislim da više nema, da je otkazana, ali tad je bila u to vreme i mi smo trčali, ulazili smo na tu stazu i radili smo fizički deo priprema. Oko nas je tada Mihael Schumacher, Barrichello, Barrichello ili kako se zvao, znači ovi vrhunski Formula 1 vozači su vozili trening. Tako da mi ono završimo naš trening, sednemo i gledamo formule, da, znaš. Dok proleći. Pa da, a da. Imola je lep gradić blizu Bolonje, isto sever Italije, i tu sam igrao s jednim velikim italijanskim igračem, Vincenzo Esposito, on je bio onako baš legenda njihova i tu smo sezonu isto onako odradili solidno. E, pravo ti kažem, posle toga se ni ne sjećam gde sam dalje, znam da sam se nešto malo vratio u Atlas. Ono, Luka. Tu sam te ja i zatekao. Mi smo se tada i sreli. Ja sam u tom nekom periodu i počeo nešto malo da igram. I tu smo, ajde kažemo, imali tu neki bliski kontakt. Jeste. Ja i ti na tim nekim utakmicama. Znaš kako, to je bilo jedan pokušaj onako da se vratim opet u Srbiju i da izašao sam iz neke operacije krajnika i nešto sam vukao neke gnojne angine i trebalo mi je nešto da bude malo više kod kuće i nekako potrefilo se Luka i ja smo se poznavali pre toga i dok je on bio igrač i igrali i trenirali zajedno i na njegov nagovor sam ja prihvatio da dođem, to je jako ambiciozan klub u tom trenutku, bio sam mnogo pregršt mladih talentovanih igrača, neki još uvijek igraju, Stefan Marković recimo, Nikola Peković, Dragan Dojčin, sekretar naš, generalni Zlatko Bolić, Delonte Holland, ma odlična ekipa, fantastična ekipa je bila, međutim ja sam negdje na pola sezone slomio prst na ruci. Nisam nešto dobio šansu i odlučio sam da tražio sam Luki jednostavno da ne osjećam se dobro i da me pusti da idem. Tako da sam otišao, onda sam otišao 2 godine u Mađarsku, Kecskemét, gde sam opet imao jednu lepu i uspešnu sezonu. Osvojili smo nacionalni kup, jedan jedini kup, trofej u istoriji tog kluba. Sledeće godine sam prešao dali u Pečuj, isto u Mađarskoj, onda sam malo šetao Poljska, jedno 2 godine Poljske, 1 godina Irana. Već ono u ciljnoj ravnini. Pa to je već bilo 33. četvrta godina, istrošen onako, već dosta umoran. Znaš kako, kad neko kažeš 33, kažeš ovo imaš ti još da igraš, naš, ali s obzirom da je meni 16. godina bila prva profesionalna seniorska sezona, ti si sa 33-34 već veteran. Naš 18 nekih seniorskih sezona, nakupilo se tu svega i svačega. I i onda sam Ksanti, druga liga, Grčka, završio 2010. godina igračku karijeru i to je bilo to. 2011. počinjem sa trenerskim poslom. Dok smo još u ovim igračkim danima, reci mi, malo pre spominjao si ozbiljna imena protiv kojeg si igrao. Ko je bio, možda izvojiš nekog najnezgodnijeg za čuvanje? Pa znaš kako, ako gledam igrače... Mislim, rekao si Kato Majes i Danilović. Da, to su fantastični igrači. Ali nešto što mi je ostalo u sećanju, recimo Saša Đorđević je, ja sam igrao protiv njega sa grčkim Marisom dok je on bio u Team System Bologna, on je tada, i mi smo neki kup koraća igrali u nekim grupama.
A na kraju te sezone on je ovaj, u Beogradu, sretnemo se i dogovorimo se da idemo u Drinku Pavlović i okupljali smo se igrači bez angažmana i trenirali smo. I sad recimo ako nas dođe 10 igramo 5 na 5, 4 na 4, ako nas ima 6 igramo 3 na 3 na pola basket i dešava se recimo da nekoliko dana za redom igramo Saša Đorđević, Luka Pavićević, Koprivica, otac od Balše Koprivice, ovaj, Mirko Pavlović, recimo neko, eto tako nas nekoliko i hvala. I sad ja direktno u tom sparingu igram protiv Saše Đorđevića 3 na 3. Znači masakr. Znači ja ne mogu to da ti, to mi je bilo najteže, ako me pitaš šta mi je bilo najteže u životu. Znaš, čuvaš ti Majersa, čuvaš ti nekoga u 5 na 5, napraviš faul, zaustaviš kontru, udvojiš, znaš, nešto, ali ti kad igraš basket, mislim, to, tu vidiš ko je vele majstor, znaš. E sad pričamo o Saši Đorđeviću koji je od mene stariji 9 godina. U tom trenutku, znaš, ja sam pucam od snage, ono, možda neka, možda moja 23. 4. 5. godina, on već, znaš, ono, 9 godina stariji, znači ja iskočniji, brži, jači, viši i sve, sve. Ne mogu da mu primirišem, da mu priđem. Znači, on, malo mu priđeš, on te obiđe. Malo se odaljiš, on ti stavi dvojku, trojku, nije bitno. Znači, ti dok okreneš glavu, on je već 2 metra tamo, Kopriva mu odmah. Znači, ono, kad mu je izvodio onu loptu u Istanbulu, kad je isto tako na basket. Znači, to je 21, bam, bam, bam. Znači, tu shvatiš u stvari zašto je taj Saša Đorđević bio Saša Đorđević i zašto ja nisam bio u reprezentaciji. Sve jasno. Znači. Tako da od tih velikih imena, kažem ti, ajde, odrastao sam i trenirao i sa Peđom Stojakovićem, zaista vanserijski igrač i koji nije tada bio taj talent, taj profil igrača u mlađim kategorijama koje je kasnije ovaj, postao, jer je više igrao četvorku, peticu u mlađim kategorijama, kasnije se izvukao na trojku sa tim šutem s polja, ali isto jedna nenormalna snaga, jedna posle kad je upucao ruku, jedna preciznost, jedna, to je zaista neverovatan igrač. Ovaj, ovo po Italiji, po Grčkoj, sve su to bili strašni igrači, znaš ti, kad pomeneš tog po Ceka, pa onda bio neki Mike Juzolino, recimo, pa onda ovaj, od naših igrača Petar Naumovski, pa ne znam, ma mislim, gde god se okreneš neki vrhunski... Da, uvek neka ekipa ima nekog... Pa da, znaš, David Rivers je bio neki fantastičan igrač Amerikanac u Olimpijakosu u to vreme, znaš, tako da mnogo je tu bilo ovaj, dobrih vrhunskih igrača. Ja sam imao tu ovaj obavezu nekim tim ekipama da budem i Branko Lazić, znaš, da uđem i da tučem i da ovaj, igram odbranu, što sam isto dobro radio i... Mislim, to je, vidi, naš, to je sve te deo taktike i... Ovaj, fantastično, da. Mora da se odradi to što... Da. Što ste dogovorili, zašto si tako da, namenjena ti je neka uloga. Tako da ja njega mnogo volim, znaš. Ja gledam i on je ovde sada i kapiten isto ovaj, tim okom sam ja bio kapiten i opstaje čovjek na tom vrhunskom nivou, igra fenomenalno i, znaš, negde to je ono o čemu sam ti rekao, znaš, kad nađeš sebi svoju meru, svoju ulogu i svoju zadovoljan si s onime što radiš, što pružaš i podređen kolektivu i super, šta će više, znaš, nego ta neka naša nerealnost, neobjektivnost u tim nekim mlađim danima kad si željan, nas obično onako odvuče od onoga što je u stvari tebi namenjeno, predodređeno i u čemu treba da budeš presrećan. Znaš. Pa to je opet, ali sad, da li imaš ti nekog tu da ti malo to objasni, dočara, kako bi to trebalo da tako ti je. Ne preteruješ u tako tome je. Da budeš tako objektivan koliko tako možeš, znaš, to je isto, isto sad, mnogo je bitno, baš i ovi mladi koji gledaju da tako mora je. Neko da stoji tu sa strane mora. I da ti kaže, ej, mali, poleteo si, spusti se. Mora, ali evo, iz ličnog sportskog i životnog iskustva, ono što sam iskusiš i osjetiš bol je u stvari i najveća ta neka promena koja se dešava u tebi kasnije, ako si inteligentan i ako želiš da budeš, ako ne želiš da ponavljaš greške. Ovaj, tako da sve to je deo škole, odrastanja, sticanja iskustva. Sad kad bih počeo iz početka, verovatno bih pametnije radio sa ovom pameću neke stvari, ali opet verovatno bi bile druge situacije koje bi me ovaj, pa ne, testirale. Pa nekako, ajde, kao sad smo pametni, imamo iskusni smo, prošli smo nešto, ali opet pitanje što ti kažeš sad, šta bi te dočekalo? Ne bi te dočekali one iste stvari iz... ko što su nas sad
u 90-im, znaš, bilo bi drugačije i onda bi verovatno opet bilo grešaka, ne bi moglo bez grešaka nikako. Dobro, to je dobro. Ja nemam ništa protiv grešaka, kažem ti, ako su greške deo odrastanja i deo učenja i životne i sportske škole, to je to, super. Uzmi greške kao nešto dobro, ispravi ih, ne ponavljaj ih i idi dalje. Znači, mislim, samo je bitno da ih prepoznaš, da ukapiraš gde si pogrešio. Prepoznaš ih lako, mislim, i po tome kako ti reaguješ na njih, kako okolina reaguje na tebe. Mislim, ako nešto radiš dobro, vidiš da radiš dobro i jednostavno guraš dobro i dobijaš i potvrde i sa strane i pohvale i sam rezultat i nema tu mnogo filozofije, znaš, ako negde ne radiš nešto kako treba, sapleteš se, padneš, ostiš ti to, znaš, vrlo, i finansijski, da ne kažem i zdravstveno, i eto, ta situacija kad sam hteo iz najbolje namere da budem što spremniji, pa polomim koščicu na stopalu, mislim, koja me udalji onda od jedne vrhunske ekipe na par meseci i posle toga mi krene karijera jednim drugim tokom, znaš, tako da, verovatno da bih sada malo profesionalnije prilazio svemu u tome, u smislu našao bih stručnjaka, pošto ima mnogo stručnih lica koji nisu samo košarkaški treneri, nego neko da se bavi tvojim telom, pa mislim imamo i Novaka Đokovića kao primer koliko se on bavi raznim stvarima u svojoj karijeri i filozofijom i životom i svemu što je opet u nekoj funkciji tom postizanju njegovih vrhunskih rezultata u tenisu. Da, da. Znaš, tako da... Mislim, ima tu mnogo čega mnogo. Što može da se mnogo, primeni, ali, da se praktikuje. Ali mislim da je porodica jako bitan faktor i da je jako bitno da imaš podršku i da naš negde oformiš porodicu, da možda i da imaš i, ajde da kažem, suprugu, decu koji ti veruju, koji te prate, da imaš neku svoju oazu kad ti izađeš iz tih stresova, iz tih obaveza profesionalnih, da odeš i negde da se osjećaš uvek prihvaćenim i uvek voljenim i da možeš nekom nešto da pokažeš i da se baviš nekim drugim životnim stvarima, ne samo košarkom, ne samo, mislim da i to jako bitno. Mislim, košarka je jedan deo života. Tako je, tako je, tako je. Treba imati neke druge stvari za mirnu glavu. Tako je. Reci mi, kad počinješ ti da razmišljaš o kraju karijera? Pa eto, 33. 34. godina moja, znači počinjem da se osjećam dosta istrošenim, nemotivisanim, više za taj način života idem po raznim zemljama, menjam zemlje, menjam destinacije, uzimam neke ugovore i onda ono čekam već od januara, februara, kad će maj da se vratim u Srbiju i već to ti je neki pokazatelj da je dosta. Zasićenje nije toliko bilo fizičko kod mene, hvala Bogu, izbjegao sam neke velike povrede, koliko je mentalno pražnjenje bilo i psihičko preopterećenje, i gde sam ja sad eto 34 godine poželeo da jedno pola godine, godinu dana ne radim ništa vezano za profesionalni sport, i tako se i desilo. Od 2010. do 2011. sam bio praktično ovde i posvetio sam se malo više sebi, odmarao, i onda sam tek odlučio da idem dalje. Si u momentu dok si igrao, si imao razmišljao za plan posle, šta bi radio kad se završi karijera ili... Iskreno nisam razmišljao da ću biti trener, bez obzira na to što sad uživam u trenerskom poslu i volim, i tad sam, pa jedno, dve, tri godine recimo pre kraja karijere sam ja već počeo da skupljam neke, da pišem neke značajne stvari. Nije to bilo ono kao završi mi se trening, ja sam trenirao i radio sam sa velikim trenerima, bez obzira, bilo je tu jako dobrih od početka karijere, znači i Lale Lučić i posle toga Vlada Đurović, pa Slobodan Subotić, Muta Nikolić, Zoran Krečković, Luka Pavičević, Finac, Predrag Vadnjarević, mislim sigurno ću neke trenere i zaboraviti, ali imao sam šta od koga da naučim. Ja sam neke svoje beleške hvatao, imao sam jednu svesku gde sam ja pisao, ne kao program treninga, pa ono da ja nešto sad prepisujem, ali više kao značajne, bitne stvari za mene ako jednog dana budem postao trener, kako bih. Tako da sam neki dnevnik vodio i to se nakupilo jedno onako dve sveske, onako sam ja već. Tako da kad sam 2000,
2011. Se pojavila ta opcija da se uopšte priča o nekom trenerskom poslu na poziv mog dobrog prijatelja i čovjeka koji mi je otvorio vrata pozivu, Miodrag Perišić, Miša, koji je sad osvojio sa ekipom Monastira iz Tunisa ovaj afričko prvenstvo ovaj prošle godine, znači kao našu Euroligu. On je bio selektor Egipta, egipatske reprezentacije i trebao mu je ovaj pomoćni trener i dogovorili smo se da dođem kod njega. Otišao sam, naučio sam da radim scouting, naučio sam da radim video prezentaciju. Išao sam u par navrata u Moskvu kod Andrije Gavrilovića, koji je tada pomoćni trener, u Himkiju kod Serđa Skariola. I gledao sam treninge i učio sam posao i naučio sam kako se radi na jednom vrhunskom nivou priprema utakmice, prezentacija, video prezentacija, šabloni, kretnje u napadu i šta god treba, šta god trener traži. I spakovao sam se, otišao sam u Egipat, tamo smo bili preko leta, trenirali, radili, vodili tu reprezentaciju. Mjesec dana Kajra, mjesec dana Aleksandrija. Nažalost, javio mi je brat tada da mi je otac preminuo i onda sam se spakovao i došao, vratio se u Srbiju da bih bio uz majku. Reprezentacija inače traje kratko, mislim to je 3 mjeseca. I onda dobijam poziv opet od Predraga Badnjarevića, koji mi je bio prvi trener praktično u Zvezdi, u Pionirima, da u rumunskom Temišvaru mu budem pomoćni trener i onda već ulazim malo ozbiljnije onako u trenersku priču. Odlazim tamo, ostajem 2 sezone. Druge sezone dobijam šansu da budem i prvi trener. Posle toga krećem još jednu godinu Tunis, onda Iran, vraćam se u Rumuniju i sad se vraćam u Iran već 4 godine. Znaš, tako da... Žeko je zanimljivo, ti si da. Kod Badnjarevića uveo te u košarkašku karijeru, a vamo te uvodio u trenersku. I mnogo sam mu zahvalan, najviše sam od njega naučio, što bi se reklo, mnogo, mnogo toga vezano za sve, znači za vođenje treninga i utakmica i... Stvarno mi je dao jednu veliku šansu i ako sam iole mogao da mu vratim kroz dobru igru, kroz dobro ponašanje, kroz taj kvalitetan odrađen posao pomoćnog trenera i skautinga i sve ostalo, nadam se da jesam, ali opet kažem da mnogo toga sam od njega naučio. Kako si zadovoljan dosadašnjom trenerskom karijerom? Pa može da se podeli na dva dela, taj deo sticanja iskustva, učenja i šetanja malo od te tri zemlje, znači ajde Egipat je kratko trajao, ali bilo je tu Rumunija, Tunis, Iran, tako da uglavnom te tri zemlje mi se vrte kao neka podloga gde gradim svoju trenersku karijeru. Taj deo pomoćnog trenera i ovaj deo sada prvog trenera, znaš. Tako, pardon. Tako da je to nebo i zemlja. Znači biti pomoćni trener i biti prvi trener je, ne može da se poredi. Ovo sada što radim je mnogo, mnogo odgovorniji posao, mnogo zahtevniji. Na kraju krajeva donosiš bitne odluke, selektiraš ekipu, vodiš ekipu, biraš i svoj stručni štab. Sve što radiš je na neki način je odgovornost i mogu da kažem da sam zadovoljan jer biti 4 godine u bilo kom sportu, u bilo kojoj organizaciji, u kontinuitetu, u jednoj ekipi je već značajan rezultat. Jer mnogo se treneri menjaju, mnogo se dobija i otkaza, mnogo se dešava neplaniranih stvari, što rezultata i pritiska i tako dalje. Evo, hvala Bogu, 4 godine sam ovde i verovatno će mi ponuditi da ostanem na kraju ove sezone, jer smo već završili radnu vizu za još godinu dana, 2023. četvrta, tako da pretpostavljam da ćemo sesti sad posle play-offa
i pričati o nastavku ovaj saradnje. Ovaj, zadovoljna sam. Volim taj posao, ispunjavam je, radim sa mladim ljudima, mislim da mnogo svog i životnog i sportskog iskustva mogu da im prenesem. Zahtevan sam, puno se trenira, puno se radi, dajemo šansu mladim igračima, ovaj, skinemo skalpove, pobedili smo svake godine dosta tih njihovih Zvezda, Partizana i jakih ekipa u Iranskoj ligi, tako da mogu da kažem da sam ja trenutno zadovoljan. Bro, reci mi, planovi neki za, što bi se reklo, povratak u Evropu, jer pretpostavljam da, da bi voleo u nekoj bliskoj budućnosti da si, aj kažemo, bliže kući i ovamo u ozbiljnim ligama. Najiskrenije, evo sad bih voleo da dobijem šansu kao trener neke reprezentativne selekcije u Iranu. Znači, eto, to je nešto što mi je sledeći korak. Prošle godine smo bili blizu dogovora U19, znači ove mlade. Ove godine je moguće da će se to desiti. I nekako, znaš, kad si na nekom tržištu malo duže i kad već ja tamo poznajem kompletnu ligu od 16 godina do veterana, da. Sve ekipe i sve što se dešavalo u poslednjih 4 godina, znači ono što bi se reklo, držim u malom prstu. I to je jedna određena prednost raditi i nastaviti raditi tamo. Znači, ovaj, opet reprezentacija je izazov, jer je to jedan korak dalje, jedan korak više od ovoga što radim i samim tim možda čak i izlazak na neku, na neko takmičenje gde onda možeš da se vidiš na velikoj sceni i da se takmičeš protiv drugih reprezentacija. Tako da ako me pitaš iskreno o Evropi i o povratku, da, nemam ništa protiv, ali voleo bih da ovaj, nastavim bar još neko vreme u Iranu, da zaokružim ovu priču, da dođem do neke reprezentativne selekcije i ajde, Bože zdravlje, ako bih dobio ovaj šansu da imam i dva stranca i da možda probam da osvojim titulu, jednu da se kruniše ovaj rad u ovoj mladoj ekipi sa nekim tako rezultatom u nekoj bliskoj budućnosti, godinu, dve dana. Bilo bi fantastično. Pa bilo bi lepo, znaš, kad odlaziš iz neke zemlje da kažeš sve sam uradio. Bio sam igrač, bio sam pomoćni trener, bio sam head coach, osvojio sam titulu i vodio sam neku reprezentaciju. I onda možeš onako lepo da kažeš ovaj... Ovde sam zatvorio priču. Pa ono, vraćam se punog srca jednog dana da se družim s prijateljima, znaš. Tako da negde, eto, to su mi ambicije ako već pa, dobro, pričamo lepo, o tome divno, i nemam šta da krijem. Znaš. Želimo ovaj, iskreno da ti se ostvare, da bude to sve kako si planirao, zamislio. Tako da... Hvala ti. Do tebe ti da radiš, a mi ćemo da dajemo podršku. Ovaj. Da. Reci mi sad odako gledano celu karijeru, šta smatraš tim nekim najtežim trenucima? Pa najteže kad ne igraš. Najteže to je kad... ta godina pa, u Varisu. Bilo je ti godina povreda kad su neke manje ili kad sediš na klupi ili kad si u nemilosti u nekoj. Bilo je mnogo toga, ali mislim da je najteže kad ne igraš i mislim da je to nešto što onako kad završiš karijeru, kad ti ostaje žao, jer imao sam ja izbora uvek 2-3, mogao sam ja da idem i po drugim klubovima i da i onda posle kažeš da sam tad, pa znaš, da. Ali na kraju krajeva dešavalo se sve s razlogom. Najteže je bilo kad nisam igrao, najsrećniji sam bio kad smo pobeđivali, kad smo osvajali neke trofeje, putovali, družili, imali svoje slobodno vreme i tako tih anegdota, dešavanja i van terena. Mnogo toga sam video, mnogo iskusio, mnogo doživeo, upoznao strane zemlje, naučio strane jezike, kulture, radio na tri kontinenta, znači Evropa, Afrika, Azija. Opet smatram sebe još uvek mladim čovekom, tako da ajde, možda da iskoristim. Pa za trenersku karijeru da. Ti... Pa da, pravo vreme, da. Mlad, da, tako da pravo vreme ima i, tu. Da. Mogli mi znaju oni da doguraju do lepih godina ovaj, u toj teniskoj karijeri. Pa ajde, da kažemo da neću da planiram toliko unapred, ali bare još 10-15 godina sigurno sebe vidim u ovom poslu i na kraju krajeva imam i svojih i ličnih i profesionalnih ambicija i porodičnih i eto, idemo, guramo. Što bi se rekao da čuknemo u drvo, da to bude sve ovaj kako treba. Da. Vidi ovako, ovde smo... Što bi se reklo, dogurali smo do kraja, kako sam ja ovo planirao, zamolio bi te za savete
A vidi sad ovako, možeš i ovaj trenerima koji su tu na početku, a i ovim mladim igračima. Da. I jednima i drugima radite, edukujte se, usavršavajte se, nemojte mnogo da žalite, nemojte mnogo da tražite mane u drugima, nego gledajte uvek šta možete sami u sebi da usavršite, da, da poboljšate. Danas, hvala Bogu, ima mnogo mogućnosti putem mreža i putem interneta i putem razno raznih seminara i klinika i svega. Znači, može da se čovek koji hoće da se usavršava, može na svakodnevnom nivou. Radite to iz ljubavi, nemojte da vam bude nešto drugo ovaj motivacija, jer kad radiš stvari iz ljubavi, ona druga stvar, ona druga strana dolazi, prati. A kad je drugačije, onda to već ide malo teže. Poštujte se, znači ja sam od onih trenera koji ume da prizna poraz i da čestita protivniku, koji ne kuka na sudije, koji ume da ovaj podvuče crtu i da kaže jeste, ali i mi smo grešili i gledam uvek šta sam na prvom mjestu ja uradio kako ne treba da to popravim, pa onda je moja ekipa, moji igrači, pa onda da li je bilo spoljnih nekih faktora koji su uticali. Znači, ne volim mnogo to kukanje i to uvek je neko drugi kriv, ono naše malo tradicionalno, nego više sam za to daj da zagrejemo stolicu, da radimo, da se posvetimo tome najbolje što možemo iz ljubavi, da, da gledamo uvijek nekom drugom da pomognemo, pa će onda i neko, ne, neko pomoći nama. Tako je, treba davati da bi se vratilo. Pa upravo tako, oba smera i tako pokušavam i sina da 10 godina ima ovaj, i njega da vaspitavam, da, da mu kažem moraš i da, da, da daš da bi dobio i to je to. Fantastično. Ovo je, ne bi... Ne bi ovaj, ništa da davao, složio bi se s tobom. Hvala ti. Imamo ovde za kraj jednu stvarčicu, to je dve stvarčice. Ovo nam je od prijatelja sponzora Matijaševića Vinograda. Imamo, što bi rekli ovde, neke gospoda koje su me ispravila, kaže se Merlot. Ovaj, ovo su tri doline, šampioni Balkana, sad ću reći, za prošlu godinu. Fantastično. Tako hvala, da ovaj, iskoristi dok si hoću tu da... Probaš, hoću, zoomiraš, da, ovaj, javi nam utiske. Da, hoću, hvala ti. E, a odijem ovu lopticu da nam potpišeš. Hoću. Aha. To ćemo posle u nekom momentu. Važi. Staviti neku aukciju, prikupimo neka sredstva, da doniramo nekom koje je potrebno. Super. Tako da, ovaj, ako može ja. Hoću, hoću, naravno, da. Ovaj, moram da iskoristim priliku i da ti pohvalim podcast i da ti se zahvalim pre svega što eto i mi svi koji negde živimo i radimo znači nam da i pogledamo, da se informišemo, da čujemo mišljenja i drugih da kažem i naših kolega i igrača, trenera i svega i mogu da ti kažem sa zadovoljstvom sam ispratio do sada svih tvojih 50-ak i kusur ovaj, tako je, da emisija i tu sredu ne propuštam, čekam ovaj, kad mi je dobar internet u Iranu da mogu da, da pogledam. Tako da ti želim i tebi sreću da ovaj, i ti nastaviš kao što već jako dobro radiš i da to raste sve više i više. Hvala najlepše, hvala najlepše. Drago mi je, drago mi je ovaj što gledate i preko. Ja stvarno ima nekih zemalja, ovaj, destinacija, za neke sam onako nikad iskreno ni čuo ovaj, za zemlje da postoje, ali ima ljudi ovaj, stvarno koji gledaju sa, ajde kažemo, sa svih ovih meridijana, tako da, da stvarno mi je drago da je ovaj... Super, super, treba takve stvari i verujem i obradujem se svaki put kad vidim da i nekog poznajem i ne poznajem ko ti dođe u goste, jer mogu uvek da čujem nešto što me i podsjeti i što mi onako vrati me malo i u prošlost i svaka čast. Hvala ti, hvala ti puno. Na čemu. Hvala ti. Drago mi je da se gleda. Ovaj, što ti kažeš, svaka priča ovaj, nosi, to jest svaki gost nosi neku svoju priču i ovaj, ja opet kažem i ponavljam da od svakog čovjeka može nešto da se nauči. Tako je. Tako da sad do nas je da ćemo iskoristimo, nećemo, ali ovaj, šta da radimo, tu smo da ispričamo priče, pa ko želi da ovaj, sluša, ko želi da primeni, primenit će. Tako naše je da ispričamo. Tako je, sve najbolje. Hvala mnogo, još jedan put.
dragi moji pratioci. Vidi bre, ovo sam postao vrlo ozbiljno, imam pratioce. Što bih rekao Sinđer, imam pratioce. Ovo, hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. Nadam se da ste uživali u našem razgovoru. Želim vam prijatan ostatak dana, večeri, jutra, zavisi odakle gledate, u kom vremenskom, kako bi to rekli, delu dana. Želim vam svako dobro, širimo ljubav, dajmo da bi nam se vratilo i vidimo se već sledeće srede. Pozdrav i svako dobro.